nastavljamo 84. sednicu odbora i konstatujem da sednici prisustuje 10 članova, odnosno zamenika članova odbora za finansije, budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava, pa konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Pored članova zamenika odbora, sednici prisustuju predstavnici Državne revizorske institucije, gospodin dr. Dušan Pejović, predsednik, dr. Bojana Mitrović, potpredsednik Saveta Državne revizorske institucije, članovi Saveta Nevenka Bojanić, Ljiljana Dimitrijević, zatim Milena Milinković, sekretar institucije, zatim vrhovni revizori Danimir Vulinović, Stojanka Milovanović, Snežana Trnjaković, vrhovni državni revizor po ovlašćenju Slobodan Mijailović, Ivica Gavrilović, takođe vrhovni državni revizor, kao i načelnik službe za međunarodnu saradnju i odnose sa javnošću Iva Vasilić-Miljić i Vesna Pavlović, radno mesto zaduženo za odnose sa javnošću. Što se tiče predstavnika Ministarstva finansija, zahvaljujem se na dolasku na ovaj skup. Pozdravila bih gospodina Filipa Šanovića, VD pomoćnika ministra sektor za finansijski sistem, kao i gospodina Aleksandra Janjuševića, VD pomoćnika ministra, predstavnike Uprave za javne nabavke, gospođu zamenika direktora uprave Ivanu Đenić, kao i predstavnike Republičke komisije zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, gospođu Hanu Hukić, predsednicu Republičke komisije, i Vesnu Gojković-Milin, zamenicu predsednice Republičke komisije. Tu su još i predstavnici Udruženja internih revizora javnog sektora Srbije, Kancelarija Novi Sad, pozdravljam i njih ovde prisutne. I po utvrđenom dnevnom redu preostale su dve tačke dnevnog reda, to je peta tačka inicijativa za izmene zakona i propisa u vezi finansijskih izveštavanja javnih nabavki i tačka šest, predlog razmatranje odbora za reviziju svrsishodnosti za 2020. godinu. Nama je sad jedna od najinteresantnijih tačaka, zahvaljujući tome su i predstavnici predlagača ovde prisutni. Peta tačka koja govori o inicijativama za izmenu zakona i propisa u vezi finansijskih izveštavanja i javnih nabavki. Kao što vam je svima poznato, već izvesno vreme se govori o donošenju novog zakona o javnim nabavkama. Nacrt zakona je prošao javnu raspravu, date su određene preporuke, izrađen je izveštaj o sprovedenoj javnoj raspravi. S obzirom da donošenje novog zakona o javnim nabavkama je jedan od strateških ciljeva reforme javnih nabavki u Republici Srbije, a polazeći od nadležnosti Odbora za finansije, pozvali smo predstavnike nadležnih institucija kako bismo se bliže upoznali sa rešenjima predviđenim u nacrtu zakona i kako bi članovi odbora izneli određene sopstvene inicijative i predloge. Takođe, u javnoj raspravi su još dva nacrta zakona koje su nadležnosti odbora za finansije, a za čije izmene je zainteresovana i Državna revizorska institucija. Neke od inicijativa Državne revizorske institucije smo imali prilike da čujemo i u jučerašnjoj raspravi i raspravi koje smo imali pre gotovo dva meseca. U pitanju su nacrt zakona o računovodstvu i nacrt zakona o reviziji. Iz tog razloga smo pozvali i predstavnike Ministarstva finansija kako bismo čuli u čemu se sastoji izmena sadržana u pomenutim nacrtima i takođe kako bismo razgovarali o inicijativama i predlozima za izmenu. Ono što je jako važno reći da smo kao Odbor za finansije i Državna revizorska institucija zaista naišli na razumevanje Ministarstva finansija. Imali smo jedan zatvoren sastanak na kome su došli svi pomoćnici ministra gospodine Siniše Malog i naveli smo sve one probleme koje mislimo da negde sve budžetske korisnike žuljaju kada je u pitanju uopšte zakon o računovodstvu, zakon o reviziji i naišli smo zaista na razumevanje kada je u pitanju su donošenje novih zakona, donošenje novih rešenja. Ministarstvo finansije 1. jula napravilo jednu radnu grupu u kojoj su zaista krajnje studiozno prišli izradi određenih nacrta zakona i u toj radnoj grupi mislim da negde se iskristalisao predlog današnjih izmena i dopuna zakona za nas najinteresantniji
nisu, znači, i mislim da bi po tom redosledu trebali da razgovaramo. To je prvo zakon o računovodstvu, zatim ide zakon o reviziji i zatim zakon o javnim nabavkama. Ja bih gospodinu Aleksandru Janjuševiću dala sada reč da prvo govorimo o zakonu o računovodstvu i onda ću nakon toga otvoriti raspravu. Izvolite, gospodine Janjušić, da. Dobar dan svima, poštovana predsjedavajuća i poštovani članovi odbora, zahvaljujemo se na pozivu da uzmemo učešće u današnjoj raspravi u vezi sa nacrtima zakona o računovodstvu i nacrtu zakona o reviziji. Zadovoljstvo je nam je danas da smo tu, posebno u situaciji kada govorimo o nacrtima o kojima smo praktično, za koje je upravo završena javna rasprava, dakle javna rasprava koja je započeta 12. augusta ove godine, završena 2. septembra, dakle ovog ponedeljka, ali treba reći da je šta je prethodilo u generalnom radu na ovim zakonima, dakle jedan angažman ne samo nas u Ministarstvu financija, nego jednog šireg kruga zainteresovanih, da kažem, stakeholdera, onih koji na koje pre svega se odnosi zakon, dakle, apsolutno je Ministarstvo financija odlučilo da od početka celokupnog procesa uključi kako predstavnike računovodstvene revizijske struke, predstavnike privrede, dakle, Privredne komore Srbije, tako i svih relevantnih državnih organa i institucija. Treba takođe napomenuti da smo na ovim zakonima radili unazad intenzivno pre svega na godinu i po dana u okviru projekta tehničke pomoći Republici Srbije u reformi korporativnog finansijskog izveštavanja. To je projekat koji sprovodimo zajedno sa Svetskom bankom, a projekat je omogućen sredstvima, odnosno donacijom vlade Švajcarske konfederacije. Dakle, ovi zakoni su generalno deo poglavlja 6, dakle ovdje govorimo o poglavlju 6 pravo privrednih društava. Jedno od merila za zatvaranje ovog poglavlja jeste i donošenje novih propisa u ovim oblastima radi potpunog usaglašavanja sa propisima Evropske unije. Napomenuću samo i podsjetiti da je ovo poglavlje otvoreno sada već skoro ima 2 godine i da smo u pregovoru i razgovorima, da kažem, sa kolegama iz Evropske komisije iz Brisela, jednostavno i tokom izrade samih zakona i generalno za vreme svog skrininga i prethodnih analiza koje su oni vršili u oblasti korporativnog računovodstva i eksterne revizije, dobijali informacije i komentare u principu koje su to suštinska neslaganja, šta je ono što bi svakako moralo da bude predmet izmena, znači naravno donošenje novih propisa, da bismo postigli potpuno usklađenost sa relevantnim propisima Europske unije. Ja ću vas u najkraćem upoznati za početak sa nacrtom zakona o računovodstvu, sa onim što su najvažnije novine u ovom nacrtu zakona. Treba reći da se ovaj deo pitanje o sistemskih propisa, zaista koji se odnosi i odnosit će se sada, mogu se slobodno da kažem, za 2019. godinu, posebno nakon prelaska određenog broja preduzetnika koji su praktično do ove godine vodili poslovne knjige po sistemu prostog knjigovodstva, oni sada prelaze na sistem dvojnog knjigovodstva, mi ćemo imati praktično preko 200.000 obveznika aktivnih primene ovog zakona. Dakle, zaista govorimo o jednom izuzetno važnom propisu. Ono što je, da kažem, ajde da podelimo možda koje su najznačajnije izmene, ali da ih negde podelimo, šta je ono što je zahtev Evrope, dakle šta je ono što je zahtev evropskih propisa i šta je ono što smo mi pokušali da otklonimo kao nedostatak koji se pokazao u prethodnih, sada već je o 6 godina primjene zakona, jer govorimo ipak o zakonu koji je donet u julu 2013. godine. Kad govorimo o usaglašavanju kriterijuma za razvrstavanje pravnih lica, dakle vi znate sami da postoji određena kategorizacija i sada u aktualnom zakonu o računovodstvu, dakle mikro, mala, srednja i velika pravna lica, mi smo sada delimično morali da korigujemo nakon izmene Europske direktive ove kriterijume. Oni su u principu vrlo slični, dakle malo je promenjen kriterijum, odnosno povećan je kriterijum koji se odnosi na velika pravna lica, znači taj recimo kriterijum poslovnog prihoda koji je bio 35 miliona evra kao limit, sada je 40 miliona, a negde je kriterijum za mala pravna lica, znači ko upada u tu kategoriju, sada recimo kad govorimo o tom konkretnom pojmu poslovni prihod, više nije 8.800, znači 8.800.000, nego je 8 miliona evra. Ono što je nedostatak možda bio postojećeg zakona i što mi na neki način jesmo imali definisano, ali ne na način na koji zahteva direktiva iz 2013. godine, jeste razvrstavanje grupa pravnih lica. Dakle, postoje grupe pravnih lica, postoji obaveza matičnog pravnog lica da sastavlja konsolidovane finansijske izveštaje, ali da bi se jasno definisalo ono što je nama možda nedostalo, jeste
koja su pravna lica obveznici sastavljanja ovih izveštaja. Dakle, jednostavno, sada po prvi put imamo jasno definisane kriterijume za male, srednje i velike grupe, gde izuzimamo male grupe od obaveze sastavljanja konsolidovanih finansijskih izveštaja. Ono što je negde, kad govorimo generalno o sastavljanju finansijskih izveštaja i o primjeni odgovarajućih standarda za različite kategorije pravnih lica, gledali smo tu da slušamo na neki način i glas privrede. Dakle, postoje različite normativne osnove kako se finansijski izveštaj sastavlja. Dakle, to može biti u skladu sa, sigurno znate, primjenom međunarodnih standarda finansijskog izveštavanja, to su ti takozvani veliki standardi, koji su u principu na nivou Europske unije propisani za određene kategorije pravnih lica, tu se pre svega misli na značajna javna društva, ona društva koja se kotiraju na berzi, ona društva koja sastavljaju upravo konsolidovane finansijske izveštaje i tako dalje, uz davanje mogućnosti određenim kategorijama takođe pravnih lica da primenjuju ove standarde prilikom sastavljanja finansijskih izveštaja. Mi u našoj regulativi postojećoj, a to nacrt takođe predviđa, imamo praktično tri osnove za sastavljanje finansijskih izveštaja. Jedna je primjena međunarodnih standarda finansijskog izveštavanja. Druga je taj takozvani pojednostavljeni standard koji se zove međunarodni standard finansijskog izveštavanja za mala i srednja pravna lica. I treća je naš, da kažem, pravilnik ministra, dakle, koji se donosi i koji primenjuju pre svega mikropravna lica, znači ona pravna lica kojih generalno u Republici Srbije ima najviše. Dakle, generalno kad govorimo o toj kategorizaciji pravnih lica, mi negde u principu govorimo o 93-94%, sad će možda biti vjerojatno više kad pređu preduzetnici, jer će oni praktično svi, ja mislim, ući, vidjet ćemo to nakon izveštaja za 2019. godinu, ali ući u kategoriju mikro, tako da ćemo imati praktično negde oko 95% srpske privrede da spada u tu kategoriju mikropravnih lica. Znači, to su pravna lica koja zapošljavaju manje od 10 zaposlenih, koja imaju poslovni prihod manje od 700.000 evra i ukupnu aktivu, direktiva traži, znači nije više prosječna vrednost poslovne imovine, nego ukupna aktiva 350.000 evra. Pokušali smo da kroz nacrt zakona o računovodstvu obezbedimo da ta regulativa koju će pravno lice primenjivati da bude primerena veličini tog pravnog lica. Šta to u principu znači? Znači da je, i to vam je, to u principu je negde i moto i princip europske direktive s kojom se usaglašavamo, jeste to think small first, znači mislimo prvo na male i gledajmo da smanjimo administrativno opterećenje u pogledu finansijskog izveštavanja koja se posebno odnose na mikro i mala pravna lica. Mi smo s tim u vezi propisali, dakle, da naravno sva velika pravna lica i sva pravna lica čijim se hartijama trguje na organizovanom tržištu i sva pravna lica koja naravno ima obavezu sastavljanja konsolidovanih finansijskih izveštaja moraju obavezno primenjivati velike standarde, dakle MSFI. Mala i srednja pravna lica primenjuju međunarodni standard finansijskog izveštavanja za mala i srednja pravna lica, dok mikro primenjuju pravilnik. Međutim, šta se pojavilo kao problem u primjeni aktualnog zakona? Dakle, dešavaju se situacije da se nama pravna lica obraćaju koja su, recimo, primjer radi dajem, kompanije koje imaju osnivače u inostranstvu, koje dođu u Srbiju da rade i oni prilikom osnivanja jednostavno, znate i sami, treba neko vreme da se i zaposle određeni broj ljudi, da firma počne da ostvaruje odgovarajuće prihode i tako dalje, da bi prešla neku kategoriju, da kažem, veću, i oni jednostavno rade kao mikropravno lice. Imali smo situaciju da to mikropravno lice praktično ima obavezu sastavljanja dva seta izveštaja. Ono je moralo da po našem zakonu sastavlja izveštaj u skladu sa našim pravilnikom, ali je moralo za potrebe matice da primenjuje velike standarde. Sada nacrt zakona daje tu mogućnost da vi izaberete, dakle, ukoliko ste čak i malo pravno, mikro ili malo pravno lice, koju ćete normativnu osnovu primjenjivati. Ono što je neophodno i što nacrt takođe predviđa jeste obaveza da tu osnovu, koja god ona bila, primjenjujete u kontinuitetu minimum 5 godina od dana početka primjene odgovarajućih standarda. Znači, hteli smo da pomognemo, neće njih biti veliki broj, da se razumemo, ali jednostavno, zašto ne omogućiti onima koji žele da se razvijaju i da sutra možda i budu u nekoj kategoriji pravnih lica većoj, ili će potencijalno izaći na berzu, recimo primjer radi, a svakako im je, recimo, osnivač iz inostranstva koji primenjuje već međunarodne standarde, zašto im ne omogućiti da i oni takođe primenjuju te standarde. Ono što je jedna od najvažnijih novina u nacrtu zakona o računovodstvu, ili ajde, to ću se možda doteći malo kasnije, ali završimo možda sa negde Europskom unijom, dakle, postoje i određene obaveze sastavljanja odgovarajućih izveštaja koje zahteva direktiva iz 2013. godine. To su ti takozvani nefinansijski izveštaji o plaćanjima vladama. Kad se kaže vladama, misli se pre svega na sve praktično državne organe, znači tu govorimo i o lokalu i o lokalnim samoupravama. Dakle, te obaveze izveštavanja se odnose pre svega na određene kategorije pravnih lica koji su veliki, koji su društva javnog interesa, koja zapošljavaju preko 500 zaposlenih. Znači, to su obaveze i mnogo se veliki fokus stavlja u Evropi na tom nefinansijskom izveštavanju. Znači, nisu samo sad, naravno da su važni podaci u finansijskim izveštajima
koliko ste vi ostvarili prihoda, da li imate dobitak ili gubitak, kako vam stoji imovina, kolike su vam obaveze, ali sada se veliki fokus daje i na to nefinansijsko izveštavanje, znači na izveštavanje koje se odnosi na neke druge stvari, kako vi kao kompanija radite, kako poslujete, koliko posvećujete pažnje nekim socijalnim pitanjima, nekim klimatskim recimo čak ima i toga pitanjima i tako dalje. Tako da to su neke stvari na koje nam je Evropa ukazala i koje su naša obaveza kao ovaj zemlje i u ovom delu, da kažem, predlagača zakona, da jednostavno to transponujemo u odredbe nacrta zakona, u ovom slučaju računovodstvu. Ono što je takođe naša obaveza jeste da se apsolutno usaglašavamo i da budemo usaglašeni sa svim preporukama Manivala. Dakle, Savet Evrope je nama dao konkretno preporuku broj 28, Manival, gde se zahtevaju određeni uslovi u pogledu onih koji se bave pružanjem kako računovodstvenih, tako i revizorskih usluga, ali ajde da se držimo za sada računovodstva. Dakle, mi smo dobili određenu preporuku gde smo trenutno neusaglašeni, odnosno su delimično usaglašeni, gde smo dobili zahtev da se regulišu svi oni koji se bave profesionalno pružanjem računovodstvenih usluga, odnosno svi oni koji su obveznici, primjera, kako? Od Manivala. Od? Manivala, Savet Evrope, Manival, FAT. Stoji ta preporuka 28, evo ja sam na ličnom primjeru znam, pošto je malo tu bilo nerazumevanja u kontekstu zašto se to od nas traži da regulišemo, ako nam matična direktiva s kojom se usaglašavamo u okviru procesa pridruživanja i procesa, sutra ovaj ćemo biti, Bože zdravlje, član Evropske unije, poglavlje 6, to tamo ne traži. I jednostavno to je malo zaista, i sad nam stižu ti komentari, su nam dolazili za vreme javne rasprave, čekajte, ali vi kažete da ćete da se usaglašavate sa direktivom, zašto onda radite ovo što direktiva, da se razumemo, direktiva to ne traži, što takođe mislim da ne bi značilo da postoje zemlje Europske unije koje imaju regulisano, naravno, postoje zemlje koje imaju regulisano na neki način pružanje računovodstvenih usluga, nisu oni većina, da se razumemo, znači nije to najbolja praksa, ali postoji, kažem, zahtev Manivala. Lično sam bio u Strasburu prošle godine gde sam i postavio ovo pitanje, isto oni su rekli, ne, vi ste u obavezi da to regulišete. Sad se postavlja pitanje kako to regulisati. Dakle, jedno je da li mi kao država imamo obavezu i moramo nešto da regulišemo, ali da vidimo kako to da regulišemo. Dakle, nacrt zakona predviđa da praktično uslove za one koji su se registrovali i registrovali svoju pretežnu delatnost pružanja računovodstvenih usluga. Dakle, trenutno u Republici Srbiji, aj sad možda ću reći malo, ali u principu, trenutno može svako da obavlja te poslove, odnosno jednostavno je neophodno da se registruje, da osnuje firmu bilo kao privredno društvo, bilo kao preduzetnik, u agenciji privrede registre i bavi se tim poslom. Mi sada uvodimo uslove koji se odnose pre svega sa aspekta sprečavanja pranja novca i finansiranja terorizma u kontekstu ko mogu biti osnivači, vlasnici, zaposleni u tim, ajde da kažemo, društvima, odnosno potencijalnim preduzetnicima. Njih ima trenutno oko 8.000 prema podacima APR-a. To je jedan značajan broj. Ono što mi ne znamo, to je broj, i nemamo taj podatak, nažalost, a to je broj, koji je broj njihovih klijenata. Dakle, ko su njihovi klijenti? Mi znamo da su to pre svega mikropravna lica, pretpostavljamo, jer znate i sami, veliki sistemi neće dati na kraju krajeva da im knjige vodi neko drugi, nego će zaposliti lice sa adekvatnim znanjem, iskustvom i tako dalje koje im knjige vodilo. Dakle, to je jedna od najvažnijih novina koja je izazvala zaista najviše pažnje u procesu i javne rasprave i svih mogućih diskusija koje smo imali do sada i sa predstavnicima privrede, pre svega Privredne komore Srbije i tako dalje. Dakle, to su komentari u kontekstu zašto taj uslov, da li to treba proširiti i tako dalje. Mi smo rekli da ta pravna lica, odnosno preduzetnici, između ostalog, moraju da ispune jedan od uslova koji kaže da moraju imati najmanje jedno lice zaposleno sa punim radnim vremenom ili sam preduzetnik da ispunjava taj uslov, i da je to lice steklo profesionalno zvanje u oblasti računovodstva ili revizije kod profesionalne organizacije koja je članica IFAK-a, Međunarodne federacije računovođa. To je, kažem, jedan od uslova, dakle, nije samo to uslov, dakle, pomenuo sam ove delove koji se odnose pre svega na sprečavanje onih ljudi koji su kažnjavani za krivična dela i tako dalje, da budu uopšte u toj profesiji, da kažemo, ili da osnivaju takve firme. To je ono što pre svega Manival traži. Tako da ostaje to, čini mi se, kao jedno od pitanja koja su najznačajnija, govorim onome što nam je stiglo za vreme javne rasprave, to je koji bi to eventualno, da li dodatno ili izmenjeno ili kako već, bio takođe uslov za one koji žele da se bave pružanjem ovih usluga. Tu se postavlja pitanje, u principu, ko su ljudi koji se i trenutno bave tim uslugama, jer vi tu imate šaroliko, ajde da kažem, tržište, prema podacima koje mi imamo, a pre svega od Agencije privredne registre, tu čak postoji jako puno onih koji se bave pružanjem ovih usluga, recimo, bez jednog zaposlenog.
Znači, to su pravna lica, govorimo o privrednim društvima ili preduzetnicima koji nemaju zaposlene, ostvaruju prihode, registrovani su za pružanje ovih usluga, tako da možemo negde da malo da diskutujemo o tome o kom tačno možda tu nivou kvaliteta govorimo kad se tiče pružanja ovih usluga. Uglavnom, to je negde jedna od najvažnijih novina koja, opet kažem, nije direktno povezana sa usaglašavanjem sa konkretno direktivom računovodstvenom, tako da kažem, iz 2013. godine, nego je povezana sa usaglašavanjem sa relevantnim preporukama Manivala u kontekstu sprečavanja pranja novca. Ono što je takođe važno, što nacrt zakona predviđa u računovodstvu, jeste, samo sa odloženom primjenom, jeste praktično obaveza uvođenja takozvanih e-faktura, dakle elektronskih faktura. Odložena je primjena za trenutno, kako stoji u nacrtu, znači 1. jul 2021. godine. Mislimo da je to izuzetno važno i podsjetit ću vas da smo mi zakonom o računovodstvu iz 2013. godine na neki način započeli, ili bili jedan od onih koji su možda započeli, elektronsko dostavljanje različitih izveštaja generalno u privredi, dakle tako su finansijski izveštaji prvi put počeli 2014. godine da se dostavljaju u APR-u elektronskim putem. To je bila jedna mini revolucija i nije bilo lako to sprovesti, ali se pokazalo kao uspešno. Znači, pokazalo se kao uspešno u kom kontekstu? Zato što mi više nemamo situaciju, ja to stalno pričam, a mislim da je važno, vi to sigurno znate, ali mi nemamo više situaciju da će Agenciji za privredne registre neko dostaviti u koverti finansijski izveštaj, pa će Agencija za privredne registre taj finansijski izveštaj otvoriti, pa će vidjeti da to nije finansijski izveštaj kompanije X, nego je to deo nekih novina, recimo, znate, tako, dešavalo se i toga je bilo. Dakle, to je nemoguće prosto. Ovo je takođe jedan od znači, novina koje uvodimo nacrtom zakona o računovodstvu i negde ono što predviđamo jeste, što smo negde i u komunikaciji sa privredom bili, a to je, pošto zakon o računovodstvu u principu, naravno i svaki drugi zakon ima podzakonski akt, ali zakon o računovodstvu leži, ja bih rekao, na podzakonskim aktima, dakle bez adekvatnih podzakonskih akata za koje će privreda imati dovoljno vremena da se pripremi, mi bi bili u problemu. Zato smo predvideli da se podzakonska akta koja budu doneta, pošto je zakon planirano da stupi na snagu 1. januara 2020. dakle sledeće godine, ali podzakonska akta su planirana da se donesu šest meseci nakon stupanja na snagu ovog zakona, ali da budu u primjeni od finansijskih izveštaja koje se budu sastavljali za 2021. godinu. Šta to znači? Dakle, hoćemo da omogućimo dovoljno vremena i srpskoj privredi da se pripremi za ono što je čeka. Dakle, da ne bi negde ponavljali možda i neke stare greške koje smo pravili ranije u prošlosti u kontekstu donošenja nekih akata, pa čak i na neki način uvođenja retroaktivnosti koja je zaista bila nepotrebna i pogrešna. Ovde hoćemo da ostavimo dovoljno vremena i prostora za sve one koje treba da se, posebno kažem, za preduzetnike koji, recimo, ovi će tek sad preći praktično sistem dvojnog knjigovodstva, dakle na sve one koji će, ili na one koji će recimo sad imati obavezu poput mikroprivrednih društva da sastavljaju i napomene u finansijski izveštaj, dakle da im ostavimo dovoljno vremena kad se akta donesu da ne stupe, da ne počnu se primenjuju sutra dan, nego da jednostavno ostane makar tih pola godine da se pripreme za ono što ih čeka tek tamo 2021. godine. Evo, ovo je u najkraćem u principu od nekim najvažnijim novinama, ne znam koliko smo i vremena, ako sam oduzeo mnogo vremena, izvinjavam se i naravno radujem se kvalitetnoj diskusiji i raspravi. Zadovoljstvo, gospodine Janjuševiću, smo slušali, s obzirom da smo mi započeli i ranije neke rasprave po ovim pitanjima i možda je zgodno da ostanete ili ćete da sednete, s obzirom da sad otvaram raspravu, bolje da sednete pošto ćemo otvoriti raspravu, evo možete i ovde, slobodno, da možete i da zapišete pitanja pa da vidimo i neke odgovore. Otvaram raspravu. Evo, imam zainteresovane poslanike, gospodin Veroljub Arsić. Možete sa... Predstavnici Državne revizorske institucije, Komisije za zaštitu prava posjednicima javnih nagrada, predstavnici ministarstva. Pa naravno da je ova tema oko zakona kojim se uređuje način vođenja poslovnih knjiga kod privrednih društava i preduzetnika uvek jako interesantna tema. Međutim, neke od ovih stvari ovde nisu novina.
Samo je malo preformulisano kako je bilo ranije. I baš zato što imamo loše iskustvo od toga kako je bilo ranije, izbačeno je u važećem zakonu, ali vidim da su određene strukture prilikom izrade nacrta zakona imalo određenu snagu da nešto ubacu u zakon što je već bilo i što to radi isključivo po svom interesu. Neću da budem uopšte nežan, reč o Savezu računovođa i revizora, koji jesu jedno strukovno udruženje, jesu članovi raznih međunarodnih organizacija, ali mi sad zakonom treba da im damo javno ovlašćenje. E, to je već nešto drugo. Javno ovlašćenja da bi lica koja vode poslovne knjige ili im je to pretežna delatnost dobijala licencu od tog istog Saveza računovođa i revizora. Ta licenca neće biti skupa, kako kažu, nekih 9.000 dinara, tako? Da li znate šta je uslov za dobijanje te licence? Da se pretplatite na sve njihove časopise. Da posećujete sve njihove seminare. Da učestvujete u svim njihovim debatama. I sve to da platite. Sad je postavljeno pitanje ko će to da plati. Onaj koji vodi poslovne knjige. U neku ruku da. Onaj koji koristi usluge toga lica koje vodi poslovne knjige. I on u neku ruku da. Ali će platiti onaj poslednji koji uđe u prodavnicu da kupi hleb, mleko, jogurt ili šta već nešto drugo. I sad trebamo ponovo da vratimo, ja da budemo iskreni, ja sam se protiv toga borio kada se menjao prethodni zakon, da se ta odredba konačno ukine. I to što neko ima svoje preporuke, pa kao što su uspeli da izlobiraju prilikom izrade nacrta ja zakona o javnim nabavkama, tako se lobira po čitavom svetu, pa i u tom Savetu Evrope. Jer jedna je preporuka, druga je direktiva. Preporuka ne boli, pa ko se uhvati, uhvati. Ko prihvati, prihvati. Ko neće, ne mora. Možda je dobro što smo imali jednu ovakvu sednicu odbora sad ovde, jer bilo bi strašno da ovome vodim računa raspravu, debatu u Narodnoj skupštini. Verujte, nisam jedini od poslanika koji ima ovako mišljenje. Znači, ne trebamo da našim normativnim aktima, zakonima ubacujemo nečiju dobru volju. Još jedno pitanje da postavim. Ako tako krenemo, a ne možemo mi da se ugledamo i ne može na sve da se primenjuju baš određena pravila. Znate, ova priča oko tih udruženja, to je pokušaj da se nešto prevede u neko komorsko udruženje koje bi kasnije imalo neko određena javna ovlašćenja, a već im dajemo zakon. Ajde da pogledamo ko do sadašnjeg zakonodavstva ima javno ovlašćenje. Javno ovlašćenje, recimo, ima advokatska komora. Jer advokatura, ustavna kategorija, pa jeste, pa Ustav je to dozvolio. I da ne nabrajam dalje, znači nemojte sad, od onih koji čak i ne postoje kao zakonsko rešenje, ne samo da nisu ustavna kategorija, nego nisu ni zakonska kategorija, od njih da pravimo zakonsku kategoriju i da im dajemo javno ovlašćenje. To je nešto Šumarac tako pokušao sa inženjerskom komorom, je li nam to nešto pomoglo? Je li to nešto pomoglo inženjerima? Je li to pomoglo prilikom izrade projekata za infrastrukturu? Pa nije. Hoće li ovo da reši ovaj problem? Ne. Hoće li neko da se osjeća bolje? Pa njih nekoliko verovatno da. Ali će velika većina njihovih kolega da osjeća jednu gorčinu zašto mora nešto da radi kada ima znanje, kvalifikaciju i iskustvo isto ili veće od onih koji treba da ga sertifikuju. Tako da, ja mislim da ta polemika koja se vodi u javnosti, koja je najinteresantniji deo, jer ovo su u suštini već međunarodni propisi i jedan deo upravnog postupka vođenja, načina vođenja knjige razvrstavanja, nisu diskutabilni toliko koliko ova priča da se u jednom trenutku zloupotrebi
jedan državni organ, na kraju Narodna skupština Srbije, da bi se oko, došlo do određenog profita koji bi opet povlačio troškove kod i preduzeća i kod građana. Svaki postupak po meni oko ovog licenciranja, sertifikovanja, zvanja, dobijanja zvanja, nije ništa drugo nego jedan paranamet na sve one koji obavljaju jednu određenu delatnost u Srbiji. A ja mislim da se mi borimo da kod lokalnih samouprava, kod javnih preduzeća, pa čak i kod nekih državnih organa, ukidemo te paraporeske i paranamete, a ovamo ih uvodimo s druge strane. To mislim da ne ide, to nije sa politikom koju zastupa ova vlada. Verujem da je ovo samo rezultat jedne javne rasprave i jedne javne debate, da se izmere određena zakonska rešenja, da se na osnovu toga napravi jedno zaista kvalitetno rešenje koje će da uđe u Narodnu skupštinu kao predlog zakona i ja se nadam da nećemo u Narodnoj skupštini ovome voditi debatu. Gospodine Arsiću, ko se još javlja za reč od kolega? Hoćete vidjeti, gospodine Despotoviću? Da. Gospodin Kovačević. Dame i gospodo, okvir koji se mene tiče u vezi ovog zakona o računovodstvu je mikropreduzeće. 95% preduzeća u Srbiji, oko 200.000 ljudi koji rade, njihovih porodica, i ne zanima me 5% velikih i srednjih preduzeća. Mogu direktno da postavim pitanje, svakako ću se osvrnuti kasnije na diskusiju, koliko će tih 200.000 ljudi, odnosno kao što gospodin Aksić kaže, u prvom krugu oni, a kasnije krajnji korisnici, platiti cenu promene zakona u celom paketu. Koliko će biti prihodi institucije koja bude vršila licenciranje ljudi koji se bave tom vrstom posla? I mi nastavljamo priču koju smo juče počeli, a tiče se predsednika Državne revizorske institucije i priče oko sertifikacije. A u stvari pričali smo o sertifikaciji, a mislili smo na licenciranje. Suštinski, ovo nije tema koja je nešto novo u srpskoj misli i srpskoj ekonomiji, postoje različite prakse i različiti modeli, nije ni pitanje ovog vremena, pitanje je van vremena i tiče se razumevanja slobode u funkcionisanju ekonomije. Ko se bavi ekonomijom zna da je ovo u suštini ograničenje ulaska u granu. Svakako. I da to predstavlja problem za povećanje nivoa konkurencije, nova preduzeća koje ulaze u granu, suštinski ne doprinosi rastu i razvoju ekonomije, u završnom smislu stvara veće prihode koji se različito usmeravaju, odnosno vrši se preraspodela jednog prihoda prema drugim ljudima. Kada god se krene u priču o licenciranju, u stvari uvek je priča opšti društveni interes. Uvek je priča o licenciranju ne samo danas, nego uvek, kroz istoriju svedena na opšti društveni interes. I nikada se nije desilo, kako god da se priča o licenciranju pokretala, da je pokretač inicijative bio onaj koji koristio usluge koji se traže da se licenciraju. 200.000 malih i srednjih mikropreduzeća nisam čuo da su tražili zahtev za licenciranje računovođa, a oni su krajnji korisnici tih usluga. Nikada se nije desilo, ni danas, ni kroz istoriju, da ti korisnici usluga u stvari oduzimaju sebi pravo da oni odlučuju o svojim interesima u najboljem smislu, nego neko drugi. Država, pre svega zainteresovani, kako god mi kao Skupštinski odbor, kažemo da oni ne znaju kako plaćaju svoje usluge, da mi znamo bolje od njih i da ćemo mi njima da objasnimo kako će oni u buduće to da rade. I ko su članovi komisije za licenciranje? Uvek i uvek lica koje su u poslovnom smislu zainteresovana za takvu vrstu posla. 75%, da budem precizan. Na osnovu istraživanja 75% članova komisija koji se bave različitim davanjem dozvola, licenciranjem, certifikacijom su ljudi koji su u poslu. Profesionalno zainteresovani za nivo konkurencije u tom delu posla. Oni istovremeno ne samo što formalno, već istovremeno stvaraju neformalne standarde koji vremenom postaju sve više prepoznatljivi i gotovo da nemaju veze sa početnom inicijativom kad su pokrenuti. I naravno da su to ljudi koji lično, kada su u komisiji, imaju lični ekonomski interes, jer jedan deo svog profesionalnog vremena preusmeravaju sa tržišta na kome rade na bavljanje tom vrstom posla za dobijajući nagradu, a istovremeno su predstavnici jednog šireg
šireg sloja, grupe ljudi koji se nalazi profesionalno zainteresovani za tu vrstu posla. I naravno da mi, kada licenciramo, ne samo danas, nego uvek kada licenciramo, zaboravimo sistem školstva, zaboravimo sistem obrazovanja, kažemo da uvek postoji neko koji je nov, a koji nema bolje i kvalitetnije obrazovanje u odnosu na te koji licencira, zašto bi ih trebao licitirati? Jedan od karakterističnih primjera jeste Maryland. Prosto danas to izgleda nestvarno. Proces licenciranja Berbera u Marylandu 40. godina, gde je postojala komisija koja je licencirala frizere, pri čemu niko od tih koji su bili u komisiji nije tražio da se završi stručno obrazovanje, nego da budete šegrt kod njega. To je jedan tipičan primjer kako se dobra ideja pretvori u suprotnu praksu. Mi kada govorimo o ovom problemu, u stvari pričamo o tri različite stvari. Mislim da ministarstvo treba da razmišlja na ovaj način. O registraciji, sertifikaciji i licenciranju. Registracija je sastavni deo i normalna uobičajena dobra praksa za funkcionisanje i pružanje usluga, gde suštinski država definiše korisnike i pružaoce usluga, strašno bitno u računovodstvu, možda ne u advokatskim uslugama, uslugama prodaje oružja, igra na sreću, strašno bitno da se zna ko šta radi. Naravno da nije sporno da ispunjavate minimalne kriterijume i tu smo se mi složili juče sa gospodinom Pejovićem. Kriterijumi su jasni ako ih ispunjavate, ulazite u registraciju i tu se završava svaka priča. Sertifikacija, to bih, na primjer, ja možda predložio ministarstvu. Sertifikacija je odlična stvar. Napravite vi komisiju, to je dobra stvar da ako hoćete da platite i budete sertifikovani na svojoj kancelari, imate da ste sertifikovani računovođa, ali to ne znači da vi imate ekskluzivno pravo da se bavite tom vrstom posla. To je nešto što je plus. Ako vi hoćete da platite, platite, to je poverenje koje verovatno možda neko nema, pa kada vidi na vašoj kancelari da ste sertifikovani lekar, sertifikovani računovođa, šta god da ste, imaće više poverenja, ali ne to podrazumeva da ne možete da uđete u posao. I licenciranje svakako predstavlja, čini mi se, problem. To je vraćanje nekako ekonomije, slobodne ekonomije, negde na srednji vek, kada smo imali takozvana majstorska pisma, pa su samo ljudi iz jedne vrste delatnosti mogli da se bave tom vrstom delatnosti, odnosno još dalje, ono što je srednjovekovna varijanta gildi profesionalnih udruženja koje su bila potpuno zatvorena za svaku moguću konkurenciju, gde su se porodice generacijama bavile istom vrstom poslom. Ovo svakako da predstavlja i uvek predstavlja licenciranje problem za školski sistem, gde kažemo da u principu on i ne postoji, da nije bitan, da sve što ste uradili, sve znanje koje ste stekli na državnim privatnim fakultetima, kako god, koji su licencirani i koji imaju dozvolu da se bave, ništa ne znači ako nemate licencu, jer u stvari školovali ste se, a ne možete da se bavite s tom vrstom posla bez obzira na nivo znanja koje imate. Da suštinski nema i nikada neće biti proces licenciranja povezan sa ekonomskim slobodama i šansama mladih i novih ljudi da lako i vrlo efikasno ulaze u granu u kojom vrstom hoće da se bave. I ovo se ne tiče samo računovodstva. Ovo je danas zakon, ovo se tiče svih problema koji postoje u vezi licenciranja. Ova tema je široka tema. Suštinski je granična linija koja deli ekonomske slobode od ekonomskih nesloboda. Nesporno je da pojedine zemlje imaju različite modele i nesporno je da druge zemlje imaju različite modele. Ali nikako se nije desilo da kroz istoriju, makar da su se licence primenjivale, to nije značilo da se jednog trenutka neće skloniti. Ne postoji, i završavam, nijedan mehanizam, praksa je pokazala, gde licenciranje nije vremenom dovelo do monopola. To znači sve posledice koje su bitne kako po pojedince, i da se vratim na prvo pitanje, na cenu koštanja, nivo usluga, da li mi želimo ekonomiju koja je slobodnija, efikasnija i brža, ili ekonomiju koja je usporena, birokratizowana i zatvorena. I zato vas molim da uzmete u razmatranje ove predloge koji su u najboljoj nameri i koji vam govore da ekonomske slobode jesu iznad svega. I da završim sa još jednom konstatacijom, jedna tema koja nije otprilike našla na neko razmišljanje. Prilično je jednostavno i prilično je prosto biti preduzetnik i pokušavati da napravite priču za svoju porodicu baveći se prostim vrstama posla. To nisu visoko profitabilni poslovi, to su poslovi koji podrazumevaju da preživite.
Ti poslovi ne podrazumevaju da imate visoke troškove funkcionisanja, jer kad imate visoke troškove funkcionisanja i prelazak na dvojno knjigovodstvo, onda imate manje plaćen odmor za svoju porodicu i manje plaćeno letovanje. Otprilike je tolika razlika. Verovatno negde jedno letovanje u Grčkoj vas košta naša odluka i naše dižanje u Skupštini Srbije ruku za ovaj zakon. Otprilike svaki mali preduzetnik sa 1, 2, 3 zaposlena će platiti više jedno letovanje. Srbija nije zemlja koja može na taj način da uskrati 200.000 ljudi prinadležnosti. Prosto ove stvari koštaju. Mislim da je mnogo bolja i efikasnija Srbija i efikasniji način, jednostavniji, prostiji modeli koji postoje u svetu. Ništa nas, ni poresku upravu, ni ministarstva financija, ne košta ono što smo juče pričali. 1991. možda je bilo komplikovano, sada nije, da napravite program potpuno zaštićen koji je savršen, koji ne može da se hakuje, jer je danas računovodstvo, pogotovo na nivou malih i srednjih preduzeća, mikropreduzeća greši, na nivou mikropreduzeća svedeno, gotovo na manipulativno unošenje podataka. Ako neko to hoće da radi i ako ne krši ni jednu normu, računovodstvenu standardnu, ako on dugoročno funkcioniše po tom programu, a vi mu programom pružate mogućnost da imate neki stepen sigurnosti, zašto ne učiniti da naši građani budu zadovoljni i da veća količina novca ostaje onima koji zaslužuju, a koji se bore svakoga dana na tržištu, koji pokušavaju, počinjući svoj mali biznis, da dođu do nivoa većeg biznisa, stvarajući za sebe i svoju porodicu lično bogatstvo, stvaraju i za Srbiju. Gospodine Kovačeviću, da li se još neko javio za reč? Dobro, ja bih nešto dodala. Pošto sam predsjednik, šef delegacije Saveta Evrope u Skupštini Srbije, moram da kažem da uopšte Savet Evrope kao jedna međunarodna organizacija od 47 članica ima različite poglede na različite teme. I sad, kao i svaka međunarodna organizacija, ona vas nekim svojim direktivama tera da vi nešto radite, iako možda to nije obaveza za sve članice te međunarodne organizacije. I nama je potpuno jasno da vi i kao članovi ministarstva ste u tim stručnim timovima negde obavezni da pravite zakonsku regulativu onako kako su njihove preporuke, jer su oni vrlo, kako kažem, rigidni u tom stavu da mora da se primene. Tako je i sa GREKO preporukama, tako je i sa ovim, i mi znamo da, mislim, smo mi zajedno na ovom zadatku i da vam nije bilo jednostavno da uvodite ovo i da znate šta to znači. Međutim, mi ovde moramo da kažemo, znači da mala i srednja preduzeća, ovo što je gospodin Kovačević rekao, mesečno primaju, mesečno plaćaju, recimo, da im neko vodi knjige u vrednosti između 50 i 100 evra. Na godišnjem nivou to je upravo ovo što je rekao, jedno letovanje za tu porodicu. Za njih bi ovo predstavljalo veliki teret u ovakvom obliku primene. I na kraju krajeva, ako ćemo da uzmemo iskustvo nekih drugih država koji su isto članice Saveta Evrope, primer Slovenije koja je uvela sertifikaciju, odnosno licenciranje, pa je posle ukinula to isto licenciranje. Zato što je shvatila da to zaustavlja privredu. Jer šta ćete vi dobiti ovim? Mala preduzeća jednostavno neće hteti da uzime uopšte licencirane računovođe, nego će gledati tako negde da plate nekome da im nešto uradi jednokratno, taj završni izveštaj, ili će jednostavno ugasiti malo preduzeće godinu dana pre zatvaranja, čime će u stvari povući svoje sredstva pa otvarati nova. Mislim, ljudi se dovijaju da bi preživjeli danas na tržištu kapitala i pogotovo kad su u pitanju usluge, kad su u pitanju mikropreduzeća. I time vi u stvari stvarate jedan loš investicioni ambijent, a mi se hvalimo time u stvari da otvaramo jedan ambijent. Znači, razlika između licenci i sertifikata. Licence, kao i danas, recimo za interne revizore, predstavlja polaganje minimum 4 ispita, podrazumeva kad su u pitanju, recimo, revizori, da vi morate tim poslom da se bavite 5 godina i to je jedan mukotrpan postupak. Znači, licenca stvara mnogo veliki problem. Sertifikat, znači, ako hoćemo da budemo negde krajnje demokratični prema tim međunarodnim organizacijama, možemo da kažemo, mi hoćemo da uvedemo određenu vrstu sertifikacije, ali po našim pravilima ono što podrazumeva mogućnost provođenja tih zakona. Jer najvažnije je da sprovedete zakon. Nije poenta da donesemo zakon koji se neće sprovoditi.
Znači, sertifikacija po principu kako radila poreska uprava bi nešto bilo jednokratno, gde bi se ljudi koji se bave ovim poslom suštinski prijavili u registar, znači, knjigovođa, a komisija ministarstva bi, recimo, mogla da vodi tu evidenciju i taj registar, čime bi u stvari dobili isti model kao što je nakon 10 godina inženjerska komora uradila, do trenutka dok nije došla da ministarstvo građevine vodi tu evidenciju i da ima popis i da zna tačno šta se dešava, odnosno država da se brine o tome. Oni su lutali u svojim zakonskim rešenjima i pravili veliki problem inženjerima koji su trebali da sprovode posao, pa smo imali na terenu da inženjerski posao su radili ljudi iz inostranstva sa međunarodnim licencama. Znači, nećemo da dozvolimo da ljudi iz inostranstva s međunarodnim licencama se bave knjigovodstvom u Srbiji. Hoćemo da naši ljudi budu registrovani u tom registru na osnovu određene sertifikacije. Znači, vi danas ako otvorite firmu i želite da plaćate poreze, odnosno morate da ih plaćate preko elektronskim sistema, vi uplaćujete ili privredne komore ili drugim organizacijama koje ministarstvo da saglasnost, jednokratno sertifikat za bavljanje tim poslom i mislim da je oko 3 i nešto hiljade dinara ili možda sad i više taj sertifikat. Prema tome, država bi onda imala registar knjigovođa, mogla da jednostavno kaže ovi ljudi se bave ovim poslom i s druge strane da razmislite o tome, ovo što je gospodin Kovačević rekao, da se unificira softverski pristup za bavljanje knjigovodstvom. Vi sada imate veliki broj kompanija, odnosno veliki broj agencija koji imaju različite softvere koje vode knjigovodstvo. I njihove usluge, zavisno od toga, imaju različite cene. Znači, različita privredna društva plaćaju različit cenovnik za svoje usluge da im neko vodi knjige. Pogotovo kad pričamo o ovim malim preduzećima, znači preko 10 zaposlenih, srednjim i velikim. Za velike nije problem da oni to plate i za srednja, ali za mala i mikropreduzeća je to veliki problem. I zato mi najveći fokus stavljamo na ove ljude, zato što znamo koliko je to važno za našu privredu. Na kraju, zakonsko rešenje, mi smo gledali, predviđa licenciranje od strane udruženja stručnih koji su članovi međunarodnih organizacija. Ajde da vidimo ko su članovi međunarodnih organizacija. Znači, udruženje revizora je punopravan član, a udruženje, odnosno komora ovlašćenih revizora je pridruženi član. Da bi moji kolege znali o čemu se radi, da biste vi postali član te međunarodne organizacije iz neke zemlje, onda međunarodna organizacija zove već postojećeg člana da pita jel može ovaj da bude isto član te organizacije, a onda zove udruženje revizora koji kaže a ne može, oni nisu stručni. Prema tome, mi ovim u stvari predlogom dajemo potpuni monopol udruženju računovođu da radi ovaj posao. I kad vi date nekome monopol da to radi, onda imate u najavi problem. Imate ovo što je gospodin Arsić rekao, morate da uplatite sve njihove izdanja, morate seminare, vi u stvari to udruženje stavljate na pijedestal da finansijski postaje prvo jako, a drugo da bez njih u ovoj državi ništa ne može da se radi. Znači, da bi se to na određeni način otvorilo da može da radi i komora drugih, znači ovlašćenih revizora i druga udruženja, ja sad vas pitam, zamislite da završeni studenti Ekonomskog fakulteta Beogradskog, Kragujevačkog, Novosadskog univerziteta izađe sa diplomom za računovodstvo i reviziju i, na primjer, mora da polaže kod udruženja računovođa određene ispite. Da li je to, mislim, jedan vid manipulacije kad je u pitanju uopšte ovaj zakon i lobiranja ovo o čemu smo mi to prepoznali, odmah smo to videli o čemu se radi. Znači, mi želimo da se da mogućnost sertifikacije svima koji će da rade ovaj posao. I zbog toga vas pozivamo kao Ministarstvo finansija da vi imate određenu komisiju koja će se prijaviti, znači, na osnovu određenih centara gde će se to obavljati, da li je privredna komora, da li su ekonomski fakulteti, da li su stručna udruženja, gde će se prijavljivati ljudi, znači, koji žele da rade ovaj posao, a vi na određeni način biti ti koji ćete da čuvate taj registar ili ćete ovlastiti APR da ima taj registar knjigovođa, odnosno ljudi koji žele da se bave ovim poslom. Znači, mislim da bi
oni koji su završili ove fakultete univerziteta u Srbiji mogli da se bave takođe ovim poslom i bez ikakvih problema i da budu ti kod kojih će takođe moći da se prijavljaju ljudi koji žele da rade ovaj posao. Znači, time bi u stvari pokazali da zaista poštujemo stručnost i mislim da te direktive, odnosno mogućnost da prezentujemo to i Savetu Evrope, da smo potpuno liberalizovali način sertifikacije na ovaj način, želimo da pokažemo da ono za što nas svi ovde negde kritikuju da ne poštujemo mlade ljude koji završavaju zaista sa najvišim ocenama fakultete, želimo da im damo mogućnost da rade ovaj posao. Znači, evo, to su naši predlozi sa kojima mi želimo da kažemo u redu, evo, međunarodne preporuke, ali na naš način koji će otvoriti mogućnost da se na podjednak način bave svi ovim poslom. Znači, i taj isti Savet Evrope ne želi da ima monopol sa određenim organizacijama, znači, koje bi trebale da rade. Jer u sledećem koraku bi nas ponovo terali da idemo sa direktivama i da kažu, a pa vi imate ovde određeni monopol na određenom tržištu. Jer postoje evropske komisije za sprečavanje monopola, koje takođe nas teraju sa određenim svojim preporukama, čak i kažnjavaju ukoliko mi podstičemo monopol. Znači, ovakvim zakonskim rešenjima i njihovim direktivama mi u stvari bi terali ljude da se monopolišu u ovoj oblasti. I to je ono što ne želimo. I to smo odmah prepoznali, ali smo i prepoznali da bi to jednostavno zakočili privredni razvoj koji je sad u punom svog kapacitetu, a borimo se za neku privredu koja treba da ima visoke stope rasta. Znači, to je nemoguće sa ovakvim predlogom zakona. Eto, to su naši predlozi što se tiče ovog zakona, kao jedan, kao naša preporuka da sa određenim predlozima, ako treba, i ministarstvo izađe kad bude usvajalo te zakone, a ukoliko ne bude, mi ćemo dati određene predloge amandmana, pa možete da usvojite i u plenumu, kao tako. Hvala. Ili imate nešto da dodate? Pa, pre svega se zahvalim svima na komentarima, svim učesnicima i članovima odbora. Pa kao što sam rekao u uvodnom delu, dakle, mi ovde govorimo o nacrtu za koji je upravo završena javna rasprava. Dakle, apsolutno ništa nije odlučeno ni juče, niti će vjerojatno biti odlučeno danas. Ja sam govorio o tome da ta preporuka, ok, slažem se apsolutno, znači naravno nisu nama iz Manivala rekli i nisu nam oni izdiktirali ovaj stav, naravno nisu oni rekli mora da bude lice zaposleno sa sertifikatom članice IFAK i tako dalje. Ono što su oni rekli jeste da mora da postoji neki mehanizam, posebno s aspekta sprečavanja pranja novca, kako neko može da se bavi ovim poslom i kako eventualno može da izgubi dozvolu, jer mi to zovemo dozvola kroz nacrt, u slučaju nekih postupanja koja su suprotna ne samo ovom zakonu, nego i zakonu o sprečavanju pranja novca. Svakako nam znači itekako komentari članova odbora, koji su u principu, moram i to da kažem, se negde poklapaju sa dobrim delom komentara i primjedaba koje smo dobili u procesu javne rasprave. Dakle, potpuno otvoreno pričamo, naravno, dosta je došlo komentara, ovi zakoni su izazvali dosta pažnje, posebno nacrt zakona o računovodstvu, što je razumljivo, ne samo zbog ovoga, nego i zbog neke druge stvari, ali naravno zbog ovoga možda i najviše. Tako da je dosta komentara stiglo. Samo bih ja, evo, bukvalno u tri rečenice još rekao zašto mi na neki način možda ne vidimo monopol. Evo, primjer radi, vi ste sami rekli, dakle, trenutno u Republici, juče to bilo pitanje baš iz medija, dakle, trenutno u Republici Srbiji postoje dve članice IFAK-a. Dakle, mi nismo rekli u nacrtu zakona da to lice mora da stekne zvanje kod punopravne članice IFAK-a. Mi smo rekli kod članice IFAK-a. Dakle, tu je svakako i komora ovlašćenih revizora, komora koju je na kraju krajeva, koja je zakonom osnovana 2006. godine, s kojom imamo odličnu saradnju, kojom smo poverili mnoga javna ovlašćenja po zakonu o reviziji i aktuelnom i u nacrtu zakona o reviziji, tako da nije, u tom smislu nije bila intencija, ok. Ali svakako ćemo razmotriti, evo što ste rekli, dosta je došlo komentara, posebno vi ste dali dobar primer, primjer radi ekonomski fakultet recimo u Beogradu, je neko završio pre 15 ili 20 godina smer računovodstva i revizija i radi u struci 15 godina. Pa da li je baš moguće da je taj neko baš ne zna ništa o ovom poslu, a treba da ide da polaže i da stiče neke sertifikate? Mislim, kako da vam kažem, ja sam učestvovao, dugo sam u ministarstvu, već 10 godina, i učestvovao sam u izradi zakona 2013. godine i ti su zakoni 2013. godine ocenjeni, možemo da se vratimo unazad, 2013. godina
Pogledajte ocene Evropske komisije svih poglavlja. Najbolje ocenjeno poglavlje 6. Između ostalog zbog čega? Zbog zakona o računovodstvu aktuelnog i zakona o reviziji. Mislim da i to nešto govori, tako da zaista se zahvaljujem na ovim komentarima i drago mi je da ste ovaj, kažem, primetili, da ste i tekako uzeli učešće u raspravi, i mi ćemo svakako nakon javne rasprave ne samo pripremiti izveštaj o javnoj raspravi, nego jednostavno mi već pripremamo u sektoru, znate, gospodin Šanović, određena, aj tako da ih nazovemo, na neki način otvorena pitanja. Dakle, imamo neke stvari koje očigledno nisu još uvek, izrazit ću se, presečene, završene. Dakle, jednostavno imate jedan određeni broj komentara koji su značajni, koji idu u jednom pravcu. Onda mi to moramo jednostavno proveriti, i to na kraju krajeva i sa kabinetom ministra i ministrom lično. Tako da, hvala još jednom na komentarima i svakako ćemo sve i tekako uzeti u obzir prilikom izrade konačne verzije nacrta zakona koja će sutra nekad biti, jel tako, u perspektivi, nadamo se uskoro, jer je plan da budu zakoni usvojeni do kraja godine, upućena vladi na usvajanje, nakon toga Narodnoj skupštini i vama kao nadležnom odboru. Zahvaljujem se. Sad možemo da pređemo na zakon o računovodstvu. Ili imate vi nešto o zakonu o računovodstvu? Može. Gospodin Duško Pejević, državni revizor. Uvažena predsjednice odbora, poštovani potpredsjedniče Narodne skupštine, narodni poslanici, kolege iz institucije, pa ja bih samo da podsjetim da smo mi i u dosadašnjom izvještavanju i ovome koje smo sada iznijeli ovde, ukazali na potrebu edukacije, da mi to ne zaboravimo, lica koja se bave vođenjem poslovnih knjiga i lica koja sastavljaju finansijske izveštaje. Mi smo, da podsjetim samo, prošle godine ukazali da je u 217 milijardi pogrešnog evidentiranja i pogrešnog izvršavanja i nepravilnog izvršavanja poslovnih aktivnosti. 190 milijardi se odnosi upravo na ovu oblast. Dakle, po ovom pitanju se zaista treba nešto krupno i bitno i hitno da uradi. Jedan od tih poslova jeste pojačavanje i povećavanje odgovornosti lica koja vode poslovne knjige i lica koja sastavljaju finansijske izveštaje. Taj stepen odgovornosti treba da se prepozna po nama i u ovom novom zakonu. Ne samo lica koja rukovode upravni, odnosno nadzornih odbora, nego i lica koja sastavljaju finansijske izveštaje. I to je ono na osnovu čega Državna revizorska institucija temelji ovu inicijativu. I to, kako će se to organizovati, na koji će način to biti organizovano. Mi apsolutno u to ne ulazimo, to naravno je posao državnih organa, odnosno Narodne skupštine na kraju da usvoji. Šta god da usvojite, imajte na umu da je cilj da se riješi ovaj problem koji je prisutan u velikom obimu u sistemu. I siguran sam da u ovom smjeru u kome govorite, ako se to bude na najbolji, najefikasniji, da kažemo, način riješilo, sigurno će bitno uticati da se ovi problemi mnogo, u velikom obimu, smanje. Evo, to smo imali da kažemo. Gospodine Pejoviću, sad pošto nema više, smo svi sve rekli što se tiče zakona o računovodstvu, možemo da pređemo na raspravu o zakonu o reviziji. Možete, kako možete da. Hvala. Što se tiče nacrta zakona o reviziji, ja bih se tu zaista fokusirao na najvažniju novinu u ovom tekstu nacrta. Dakle, pre svega govorimo o reviziji, dakle, za početak, govorimo o reviziji finansijskih izveštaja. Govorimo o reviziji finansijskih izveštaja koja se vrši, dakle, obavlja u skladu sa međunarodnim standardima revizije. Govorimo o tome da ponovo se na nivou Europske unije, nažalost, ili na sreću, kako god, 2014. godine je promenila regulativa, dakle, ovo su zakoni, kažem, iz 2013. godine trenutno na snazi. Mi smo 2013. godine, kad smo doneli zakon o reviziji, i kažem, to je prepoznato zaista u izveštaju Europske komisije, bili potpuno usklađeni sa propisima Europske unije. A ono što su oni umeđu vremenu promenili 2014. godine i sa čime se, čini mi se, i brojne evropske zemlje su malo kuborile sa usaglašavanjem, jeste novi način i novi sistem, ajde da kažem, kontrole kvaliteta rada revizora i obavljanja javnog nadzora nad revizijom.
Čisto da bi vam malo približio, dakle, aktuelni status i situacija kod nas je sledeća. Dakle, mi, postoji profesionalna organizacija, kao što je gospođa Tomić pomenula, Komora ovlašćenih revizora, koja je između ostalog nadležna za sprovođenje, dakle, postoje javna ovlašćenja po zakonu o reviziji, koja je između ostalog nadležna za sprovođenje kontrole kvaliteta rada revizora i revizorskih kuća. Postoji telo takođe koje se zove Odbor za javni nadzor nad obavljanjem revizije, jedno nezavisno telo osnovano oktobra 2013. godine od strane Vlade Republike Srbije, koje treba da oceni da li je ta, za početak, kako je ta kontrola obavljena i da nakon analize i, da kažem, komunikacije i jednostavno svega onoga što sprovede u tom celokupnom postupku sa komorom, da predlog nama kao Ministarstvu financija, pošto odbor nema svojstvo pravnog lica, to je praktično telo vlade, ali na neki način, da kažemo, da se niko ne uredi savjetodavno telo, ali u kontekstu ne može ono da izriče mere, dakle oni nama predlažu mere koje mi eventualno na kraju kao krajnja instanca i kao Ministarstvo financija možemo izreći revizorima i društvima za reviziju. To se, nažalost, dešavalo u prethodnih nekoliko godina. To je ono što je nedostajalo, između ostalog, revizorskoj struci definitivno. Dakle, mi smo jednostavno imali situaciju pre 2013. godine da praktično sistem kontrole nije postojao. S druge strane, imali smo i veći broj obveznika revizije nego što imamo danas, a mnogo manje kapacitete u revizorskoj struci da se ta revizija obavlja. Opet kažem, rezultati su pokazali ne samo zbog broja izrečenih mera, dakle, mi smo imali jedan dobar, dosta značajan broj, znači mislim da je 38 ukupno izrečenih mera, što licenciranim ovlašćenim revizorima, što društvima za reviziju. Opet kažem, nažalost, imali smo i dve oduzete dozvole i tri oduzete licence fizičkim licima, ali s druge strane, opet kažem, da nije bilo sistema kontrole, ne bi se unapredio kvalitet rada revizora u Srbiji. Ok, daleko je on od savršenog, ali je svakako mnogo bolje sada nego što je bilo posebno pre 2013. godine. Ono što sada Evropa zahteva, i da kažemo od nas, odnosno taj proces usaglašavanja sa propisima Evropske unije, on kaže da više vi ne možete poveriti profesionalnoj organizaciji taj deo. Dakle, posebno deo koji se odnosi na kontrolu kvaliteta rada onih revizorskih društava koja obavljaju reviziju društava od javnog interesa. Tu su pre svega velika pravna lica, sva javna društva i tako dalje. Dakle, taj deo jednostavno mora da bude izmešten. To je taj, iako smo mi pokušali da obezbedimo jedan sistem nezavisnosti u smislu tih kontrolora koji rade u Komori ovlašćenih revizora, preko toga da ih prvo ne može komora sama zaposliti bez odobrenja Odbora za javni nadzor, dakle, opet kažem, nezavisnog tela vlade, da ih komora ne može sama otpustiti opet bez odobrenja Odbora za javni nadzor. Dakle, nije dovoljno. Jednostavno, Evropa je odlučila da taj deo, posebno taj deo, tu je najveći fokus, izdvoji iz profesionalnih organizacija. Dakle, to sada mora raditi neko potpuno drugo nezavisno regulatorno telo. Još 2013. godine svojevremeno se diskutovalo o tome, iako to tad nije bio zahtev EU, da se eventualno razmotri potencijalno osnivanje nekih posebnih tela i tako dalje. Tada se odustalo od toga, kažem, nije bio zahtev, i sada se ponovo odustalo od toga. I rešenje koje je predloženo u nacrtu zakona o reviziji jeste da taj deo preuzima da obavlja Komisija za hartije od vrednosti. Ali ne preuzima da obavlja deo u smislu sad samo kontrole kvaliteta rada onih koji obavljaju reviziju društvenog interesa, nego preuzima celu kontrolu. Zašto? Zato što mi imamo prvo jedan sistem i jedno tržište koje nije veliko. Mi tu negde govorimo od 67 revizorskih društava i negde oko 310 revizora. Dakle, to nisu velike brojke, ali opet nisu ni zanemarljive u kontekstu broja obveznika revizije kojih je negde trenutno prema, mislim, izveštajima iz 2018. godine oko 4300, taj broj malo varira, ali negde oko 4250 do 4300. Postojeći sistem je pokazao, znači on funkcioniše, mi smo generalno zadovoljni kako funkcioniše, ali je pokazao taj jedan nedostatak u kontekstu vremena, znači protoka vremena od započinjanja postupka kontrole do eventualno na kraju poslednje instance koja je kod nas, a to je donošenje rešenja o izricanju mere. Dakle, taj postupak je nekad dešavalo se da traje i po nekoliko meseci. Koji su razlozi? Prvo, potrebno je vreme da se prvo započne kontrola, da kontrolori pripreme odgovarajuće zapisnike, da onda tela Komore ovlašćenih revizora, koja se zovu Komisija za kontrolu kvaliteta i Savet, donesu odgovarajuće predloge. Dakle, to je sad ceo jedan postupak koji treba da se završi prvo u jednoj, da kažem, organizaciji, pa tek onda to sve stigne na sednicu Odbora za javni nadzor nad obavljanjem revizije, kojem je takođe potrebno određeno vreme da se upozna sa svim tim materijalima i da se na kraju na odgovarajući način, da kažem, izjasni i eventualno da ili ne da predlog nama kao Ministarstvo financija za izricanje mere i na kraju da mi izreknemo meru. Znači, taj proces je trajao dosta dugo.
Ok, naravno da je pokazao da i tu smo se mi malo, da kažem, dok se sve to uhodalo, mnogo je bolje i to sad nego što je bilo, recimo, primjer radi 2014. i 2015. godine, ali svakako ovim usaglašavanjem sa propisima Europske unije postići će se prvo dodatni stepen nezavisnosti, dakle, ne kontrolišu više ljudi koji rade u profesionalnoj organizaciji, članove te profesionalne organizacije, sada ih kontrolišu ljudi koji rade u Komisiji za hartije od vrednosti. Mi smo pokušali, i to je negde nacrt predviđa, da ne započinjemo sve od nule, da probamo da zadržimo ono što je dobro i ono što se pokazalo kvalitetno, da postoji određeni kontinuitet. Znači, nama je trebalo, mi smo tu pohvaljeni od strane Svetske banke, dakle, postoje zemlje Europske unije koje nisu uspjele za nekoliko godina da uspostave uopšte sistem kontrole kvaliteta, kamoli da imaju neke rezultate poput oduzetih dozvola ili licencija. Ja opet kažem, ne hvalim se time što smo oduzeli, nismo mi inkvizicija, ne treba daj Bože da više nikad ne oduzmemo ni jednu dozvolu ili licencu, ali, kako kažem, praksa je pokazala jednostavno da su postojale revizorske kuće i revizori koji su praktično radili reviziju bez jednog papira, verujte, to je bilo i tako. Tako da je tu jednostavno moralo da dođe do određenih sankcija. Ovo rešenje smatramo da će pre svega produbiti, nastaviti taj jedan kontinuitet koji je započet, da će komisija kao nadležni organ koji se generalno bavi nadzorom javnih društava, ali pazite, ovde jeste fokus, ali ne samo na njima, ali je na neki način Evropa stavila fokus upravo na taj segment društava javnih interesa. Znači, to su između ostalog oni koji su, čini se, hartijama trguje na organizovanom tržištu. Tako da to je negde osnovna, čini mi se, i najvažnija izmena u zakonu o reviziji. A druge stvari koje smo menjali, u principu je to opet neko dodatno usaglašavanje, pre svega u pogledu određenih izveštaja koje revizori moraju da sastavljaju, u pogledu određene sadržine i obima revizorskog izveštaja. Mi tu imamo, i tu uvek imate taj, da kažem, sukob između međunarodnih standarda revizije s jedne strane i direktive s druge strane. Onda direktiva, koliko god se ona poziva na međunarodne standarde revizije, postavlja se pitanje zašto onda uređuje, recimo, minimum sadržine revizijskog izveštaja, kad je on već na neki način već uređen standardima revizije, međutim uređuje. I mi smo u obavezi jednostavno da prenesemo i da kažemo, ok, da, ovo je minimum, recimo, koji mora sadržati revizijski izveštaj, a sve ono što, naravno, standardi revizije propisuju, takođe se smatra delom zakonske regulative. Dakle, naravno, i tu smo vodili računa o stupanju, da kažem, na snagu, odnosno o primjeni određenih odredaba. Dakle, ne želimo da dovedemo komisiju u jednu situaciju, komisiju za hartije od vrednosti, u situaciju da, recimo, neće imati dovoljno vremena da sprovede sve što je neophodno. Dakle, mi smo tu predvidjeli određeni rok od godinu dana za usaglašavanje, za donošenje propisa i akata kako komisije, tako i potpisivanje ovog sporazuma između komisije i komora ovlašćenih revizora, da bi ljudi, oprema i tako dalje, sve da pređe u komisiju za hartije od vrednosti. Ono što nam je, kažem, želja da ubrzamo postupak i proces eventualnog izricanja mera. Nadam se da će ih i zaista taj trend, naravno, opada, jer jednostavno unapredio se kvalitet u prethodnih nekoliko godina. Moram da priznam da je bilo verovatno i nekog razmišljanja 2013. godine da, iako smo mi tad usvojili zakon koji je de facto dobar, da možda on neće uspjeti da se primjeni, ili ovo što je gospođa Tomić rekla, imaćemo probleme u implementaciji, pa čak i ta ista Evropska komisija prvom narednom izveštaju rekla, ok, super vam je zakon, ali sad da vidimo rezultate implementacije. A onda su rezultati zaista došli, jer smo formirali odbor za javni nadzor, jer se zaposlili su se ljudi u komori ovlašćenih revizora kao kontrolori, jer je donet plan kontrole, jer je na taj plan saglasnost dalo i odbor i ministarstvo, jer su započete kontrole, jer su izrečene mere. Znači, to su sve rezultati koji su definitivno unapredili kvalitet rada revizora iz revizorske struke u Srbiji. I takođe uvodimo tu direktiva takođe zahteva od nas da postoji taj registar, već imamo, ali jednostavno imali smo nedostatak u postojećem zakonu što nije bilo jasno do kada su javno objavljene te mere izrečene. I tu je bio problem, kako da kažem, niko ne voli da bude u javnom registru, a da nešto o njemu loše piše. Znači, direktiva zahteva da sve mere budu minimum 5 godina u registru od datuma izricanja, a da one najda kažem, rigoroznije mere, dakle, eventualno oduzimanje dozvole i licence, bude 10 godina. Mi smo tu na neki način, čini mi se, malo i izašli u susret revizorima, ali mislim i da je to na neki način korektno, jer vi imate situaciju da je revizoru određenom izrečena mera 2016. godine. To je praktično neki način retroaktivnost koju mi imamo, ajde da kažem, kroz ovaj nacrt zakona, to je da kažemo da će taj rok od 5 godina, do momenta do kad mora mera da bude u registru, jednostavno teći počev od datuma kada je ta mera izrečena. Znači, nećemo taj rok posmatrati od 1. januara 2020. kada zakon bude stupio na snagu, nego jednostavno počev od dana kada je mera izrečena, posebno u kontekstu toga da imate nekad i meru koja se zove, recimo, uslovno oduzimanje licence na period od 2 godine, pa se onda desi da komora uradi taj takozvani follow-up, ponovo ode u kontrolu i ustanovi da je sve ok, da su jednostavno ispravljene određene nepravilnosti. I onda se tu postavlja pitanje, čak su revizori nas pitali zašto sam ja i dalje u registru, ako sam se već popravio, ispravio i tako dalje, ali kažem, jedno je
ono što piše u rešenju o izricanju mere, a drugo je ono što je obaveza da bude kao javno dostupan, da kažem, dokument, u ovom slučaju rešenje o samoj meri i koliko ona dugo mora biti u registru. To je u principu najvažnija zaista novina i tu je, da kažem, bilo najviše diskusije, ali moram da priznam da smo se oko tog dela na toj relaciji, pre svega Ministarstvo Komora ovlašćenih revizora i Komisije za hartije od vrednosti, održano je jako puno sastanaka na tu temu, jako puno diskusije bilo i tu mi se negde čini da postoji jedinstven stav. Taj stav je takođe potvrđen i od većine, ako ne i skoro svih članova Odbora za javni nadzor, dakle da u tom pravcu ima smisla ići, posebno u kontekstu budućeg, na kraju krajeva, koji će ti razvoja tržišta kapitala, pa sam i ti na neki način i razvoja i jačanja institucije koja se zove Komisija za hartije od vrednosti. Hvala. Zahvaljujem. Sada bi dala pre rasprava i reč gospodinu Dušku Pejević, državnom revizoru. Hvala, predsjednice. Ja samo da napomenem da je državna revizorska institucija i za ovaj zakon o reviziji i za zakon o računovodstvu dala svoje dopune i primedbe. Na taj način želimo da poboljšamo zakonska viđenja, jer i u sadašnjem zakonu o računovodstvu i u sadašnjem zakonu o reviziji se državna revizorska institucija ne prepoznaje. Dakle, mi vršimo reviziju kod preduzeća, a to na osnovu zakona o državnoj revizorskoj instituciji, a u zakonu o reviziji se ne prepoznaje ni državna revizorska institucija koja vrši taj posao, niti ovlašćeni državni revizori, odnosno državni revizori kao lica koja vrše reviziju. Dakle, neću detaljnije govoriti koji član, po kom osnovno, želim samo okvir, jer smo to naveli, želim samo okvirno da kažem da želimo da se prepoznamo u tome dijelu i, na primjer, što je po prirodi važno, mi smo predložili da tamo nema potrebe da zaključujemo ugovor sa, na primjer, korisnikom javnih sredstava, jer priroda rada državne revizorske institucije nije jednaka prirodi rada, dakle, ove komercijalne revizije. I samo, kad sam spojio ove dvije stvari, samo da napomenem, i u zakonu o računovodstvu, ne želeći da se na njega vratim, ali samo želim da napomenem, na primjer, sadašnje stanje ne omogućava ovo što smo dali u predlogu. Dakle, mi predlažemo da subjekti revizije mogu svoje finansijske izveštaje ispraviti i na osnovu izveštaja naše revizije, DRI-a, a da ponovo ne angažuju eksternu reviziju, jer je sadašnje stanje apsurdno. Naprimjer, mi kada bi, na primjer, dali neku primjer u smislu ispravke, onda nakon ispravke tih izveštaja subjekti moraju angažovati komercijalnu reviziju da to potvrdi, što je apsurdno. I isto smo dali predlog, na vama je da to razmotrite, da se istovremeno ne vrše obje revizije. Dakle, dajemo predlog kao kod jedinica lokalnih samouprava. Tamo, kod preduzeća, kod koga te godine reviziju vrši državna revizorska institucija, po nama nema potrebe da za tu godinu, da za tog subjekta vrši reviziju i komercijalna revizija, jer nepotrebno se udvostručava posao revizije, nepotrebno se plaća, ako smo se već, a i potrebno je opredijeli da to bude i jeftino. Tim prije, čak dođe i apsurdno što za istog korisnika, za istu godinu, od dvije različite, dakle revizije, dođu čak i dva različita izvještaja. Dakle, u tom smislu smo dali predlog u cilju racionalizacije. Dakle, mi i dalje stojimo na praksi da, kako nam je zakon naložio, mi ćemo obavljati svoj posao, a dali smo predlog, pa na poslanicima je da o tome odluče. Eto, to sam htio da kažem i hvala vam. Zahvaljujem, gospodine Pejević. Otvaram diskusiju. Hoćete vi, recite. Hvala, gospodine Pejeviću. Dobili smo komentare državne revizorske institucije na oba nacrta zakona i naravno da ćemo ih razmatramo, da kažem, apsolutno svaki do jednog. Ja bih samo u načelu opet se vratio ono što sam rekao na početku. Dakle, zakon o reviziji uređuje reviziju finansijskih izveštaja. Uređuje reviziju koja se obavlja u skladu sa međunarodnim standardima revizije.
zakon o DRI-u, koliko je meni barem poznato, kaže nešto drugo. Drugo ono što je takođe važno reći, dakle, kad pominjate da li je neophodno da neko radi dva puta i tako dalje, postoje neki rokovi koje propisuje kako zakon o računovodstvu, tako i zakon o reviziji, u kontekstu toga šta je onaj koji je obveznik revizije, bio on javno preduzeće, bio on veliko pravno lice, bio on kogod među onima koji su obveznici revizije, šta je on dužan da uradi u pogledu zaključenja ugovora sa, tako je, revizorom. Dakle, on mora do kraja septembra tekuće godine zaključiti ugovor. Postavlja se pitanje kako ću ja kao društvo koje sam obveznik revizije, da li ću ja znati do kraja septembra da ću biti predmet, primjer samo dajem, da ću biti predmet kontrole DRI-a naredne godine. Ako DRI donosi svoj plan krajem godine koji ispunjava sljedeće godine. Znači, to je jedno od pitanja. Jedno još od pitanja koje je interesantno, opet kažem, mi ćemo se tome više posvetiti kad budemo naravno detaljno prošli kroz sve komentare, jedno od pitanja koje je interesantno jeste, kako kažem, tajnost podataka. Znači, izveštaje koji radi Državna revizijska institucija i šta je ono što zakon o Državnoj revizijskoj instituciji propisuje da DRI može, odnosno ne može, odnosno ne sme da eventualno nekome da. Imamo situaciju sledeću. DRI je radio reviziju, uzimam primjer, DRI je recimo radio reviziju preduzeća A, sledeće godine tu reviziju preduzeća A treba da radi, opet lupam, Deloitte. Da li će Deloitte moći i šta da dobije od DRI-a ili će ponovo morati da radi na neki način reviziju recimo početnog stanja i tako dalje. Dakle, postoji mnogo otvorenih tu pitanja i ja samo iskreno rečeno, sad ću zaista da vam kažem, mislim da to neće moći da bude prihvaćeno iz prostog razloga što mi govorimo o različitom delokrugu rada. Dakle, mi govorimo ovdje o reviziji finansijskih izveštaja koje se obavlja u skladu sa određenim standardima. Nigde nisam našao u uporednoj praksi, pripremajući se malo i za ovaj današnji sastanak, da negde postoji recimo u europskoj regulativi neki deo koji bi rekao ok, revizija finansijskih izveštaja obuhvata reviziju koju obavlja komercijalna revizija u skladu sa MSR, tako je, međunarodne revizije, i recimo nadležni organ, ono što kažu Supreme Audit Institution, to ne postoji, to zaista ne postoji. To nam je malo nam je to bilo ovako interesantno da dobijemo od vas i ja negde razumem ovo što ste vi rekli u principu da možda je to na neki način čak i na neki način opet smanjenje troškova i tako dalje, ali s druge strane imate situaciju da praktično obveznici ne bi bili u mogućnosti da ispune obaveze po zakonu o reviziji. Znate, drugo može neko reći, mislim također, recimo imate međunarodnu, opet uzimam kao primjer, finansijsku instituciju koja hoće nekome možda da da kredit ili da razmotri neko preduzeće za neku kreditnu liniju i tako dalje, ona obično traži izveštaj eksternog revizora. I to najčešće Big Four, ne želeći nikoga da favorizujem i tako dalje. Tako da, razmotrit ćemo naravno još detaljnije komentare i hvala vam na njima, a evo vidit ćemo, naravno moramo voditi računa i o tome da budemo u skladu sa propisima Evropske unije. Zahvaljujem se, otvaram raspravu. Evo, gospodin Pević u raspravi. Mislim da je jako važno što smo otvorili dijalog po ovom pitanju. I naravno ne želimo sada da potrošimo vrijeme ovdje na sjednici odbora. Veoma sam zainteresovan da s kolegama i sa vama o tome detaljnije porazgovaramo. Jer sve to što ste naveli je vrlo lako savladivo i vrlo lako otklonjivo. Dakle, i Državna revizorska institucija kad provodi reviziju je eksterna revizija. Znate, dakle, to što je povjerljiv predlog koji savjet usvaja, to je povjerljivije i za jedinice lokalnih samouprava i one imaju obavezu da svake godine imaju revizorsko mišljenje, odnosno izvještaj, pa se to obavlja. Dakle, to što je potrebno u septembru nije nama problem da od decembra pomirimo na septembar i tako dalje i tako dalje. Dakle, dalje i mi dajemo ocjenu na finansijske izvještaje i mi primjenjujemo standarde. I mi smo obučeni da primjenimo standarde. I to izuzetno dobro. Dakle, mi radimo finansijsku reviziju, finansijskih izvještaja, istih onih izvještaja koje rade eksterne komercijalna revizija. Prema tome, ni u čemu se to ne razlikuje, nego je samo nas osnovala država, odnosno Narodna skupština, da za potrebe Narodne skupštine dajemo informacije o tome kako se koriste javna sredstva i kako se upravlja javnom imovinom, a iste te informacije mogu da služe kao što služe i dakle, mišljenje eksterne revizije. Ne bi dalje da ulazimo u dijalog, ali je jako dobro što smo ga otvorili i jako je potrebno da po tom pitanju dakle, radimo i pričamo, a sve u cilju da dođemo do najboljeg izlaza iz ovog stanja.
Gospodine Pejoviću, da li se neko od poslanika javlja? Pa evo, ja bih dodala za ovaj deo koji se odnosi na raspravu o tome da tamo gde radite, da imamo internu i eksternu reviziju, da ne treba državni revizor da radi. Mislim da je mnogo razloga zbog kojih vaš predlog nekako ne bi mogao da dobije tu podršku, zato što vi imate informisanje ne zbog Narodne skupštine, nego zbog građana Srbije. Znači, vi ste glavni, kako novinari vole da stave u medije, glavni policajci i čuvari državnih para. A kad pričamo o internim revizorima, vi treba da uđete da biste videli da li su oni odradili svoj posao dobro. I ovo što ste čuli od gospodina Janjuševića u stvari govori o tome da je privreda možda mnogo brža nego što su kontrolori kad su u pitanju državne pare. Jer moramo malo sačekati da imamo da prošla godina, kako su potrošili te pare. A njima možda u toku godine trebaju brzi izveštaj za određene njihove kreditne aktivnosti, poslovne aktivnosti, na kraju krajeva zbog toga da bi sam menadžment dobro poslovao, odnosno trošio novac u skladu sa zakonom, ali i u skladu sa tim međunarodnim standardima. I zbog toga ja sam protiv toga da, mislim, tamo vi ne idete tamo gde je prošao interni revizor. Mislim da treba da idete i da oni, da privredni subjekti ne treba da znaju uvek kada ćete doći, upravo zbog te kontrole, da u svakom trenutku oni imaju taj vid samokontrole kad je u pitanju raspolaganja državnim sredstvima. I mislim da je to u stvari ovakvim dosadašnjim radom su negde budžetski korisnici se navikli na taj vid funkcionisanja i da ovim što mi u stvari radimo, iznosimo u javnosti da li je neko dobro poslovao, loše poslovao, negde se ljudi plaše kada vode određene budžetske izvore finansiranja da ne naprave grešku i sami traže da ih interni revizori negde prate u toku godine da ne bi napravili grešku. Zbog toga smatramo da ipak vi kao, kako bi mediji rekli, glavni policajci i čuvari državnog budžeta u smislu kontrolora kako su se trošile državne pare, treba da ostanete u tom delu kontrole, ne treba sami sebe da negde smanjujete vaše aktivnosti. Možda to vama predstavlja veliko opterećenje, ali mislim da je jako važno da to ostane. S druge strane, da li treba da se pojavite u određenim zakonima o računovodstvu i reviziji, možda u onom delu da postoji mogućnost da u svakom trenutku vi uđete u kontrolu, da se pomenete u tom delu. Eto, samo taj deo u smislu prepoznavanja da postoji određena institucija koja takođe radi posao kontrole, ali da u ovom delu ne treba mešati te nadležnosti, jer mislim da treba razmišljati možda o tome, ukoliko vi želite neke izmene i dopune samog zakona o DRI-u, da uradite da u tom delu možemo da razgovaramo na nekoj od budućih rasprava. Jer time suštinski mi vama stvarno dajemo vetar u leđe na težini da vi u svakom trenutku radite tu jaču kontrolu. Eto, to je, mislim, i mišljenje svih od mojih kolega. Izvolite, gospodine Kovačić. Pa ja ću da budem strašno, da probam da budem vrlo kratak. Mislim da narodni poslanici treba da prezentuju mišljenje otprilike kako su stekli, a na osnovu iskustva koje imaju sa građanima i populacijom u Srbiji. Ja mislim da ne grešim kada kažem da je državna revizorska institucija, iako je relativno mlada institucija, za ovo vreme stekla toliki autoritet da taj autoritet ne može da se poredi sa bilo kojim autoritetom u kontroli u državi Srbiji. Mislim da nijedan njihov izveštaj nikada nije doveden u pitanje, da je opšte mišljenje da je to zakonodavno skoro mišljenje i kada oni urade nešto, to je otprilike kraj. Ja naravno da poštujem sve druge institucije koje se bave revizijom, ali mislim da su oni, a na osnovu javnosti Srbije, iznad svega. Tako da njihovo uključivanje u sve moguće aktivnosti ima moju potpunu podršku. Naravno, ne želeći na bilo koji način da dovodimo u sukob različite vrste aktivnosti i da
dolazimo u problem iz prepletenosti. Nije sporno da je neophodna interna revizija, da nije sporno da je neophodna eksterna revizija, ali kad pročitate izveštaj državne revizorske institucije, nikada nisam čuo da je neko rekao da to nije tačno. I ja završavam, otprilike negde sam pročitao neku definiciju revizije u Americi, a krizi 2008. posledica zakonskih propusta koji su postojali u nekim zemljama, pa da se nadovežem kada se pozivamo na stav Evropske unije, na međunarodne računovodstvene standarde, u stvari mi govorimo o ekonomskom rastu i razvoju. Sve to služi da ekonomija brže raste i razvija se. Nisam siguran da kada bi danas govorili o brzo rastućim ekonomije bi koristili te standarde. Možda za 10 godina koristimo potpuno drugačije standarde. I zemalja koji će možda biti vodeća ekonomija, a izgleda da hoće. Sve je promenljivo, a mi zakone donosimo za sledećih 10 godina, nisu stvar danas ili sutra. I da se vratim na reviziju. Kažu u Americi, tamo negde definicija, da je privatna revizija, odnosno revizija, dobro je plaćena potvrda vašeg ličnog mišljenja. Takođe treba da imamo na umu kada govorimo i kada predlažemo neki zakon. Državna revizorska institucija nije dobro plaćena potvrda tvog mišljenja. Zahvaljujem, gospodine Kovačeviću. Ukoliko nema više, gospodin Momo Čalaković, izvolite, gospodine Momo. Poštovana predsednice, članovi odbora, poštovani Pejeviću sa saradnicima, predstavnici organa Republike, ja bih se složio sa gospodinom Kovačevićem i gospodinom Pejevićem da ne pravimo nešto slično lobije kao što smo razgovarali o zakonu o računovodstvu. Potpuno se slažem da državna revizorska institucija mora da bude bez obzira na sve okolnosti viđena ovakvim zakonima i prepoznatljiva. I to moramo povezati, tu se slažem sa predsednicom, sa zakonom o državnoj revizorskoj instituciji, kad budemo o tome razgovarali, a na jednoj od prethodnih naših sednica smo o tome razgovarali i potrebi da se taj zakon menja. Ali u svakom slučaju zaslužuje pažnju da o ovome šire pričamo i da se pripremimo za sednicu. Meni nedostaje i to što mislim, narodne poslanike nisu bili uključeni i nismo imali mogućnost da uključimo ovu javnu raspravu u vezi sa ovim zakonima, jednim i drugim i trećim. Ja sam to očekivao, čak sam se interesovao zbog nekih problema koji nastaju u praksi. A o tome ću govoriti u vezi sa zakonom o javnim nabavkama. I zbog toga mislim da ovo što je to što smo razgovarali na prethodnom, jednoj od prethodnih sednica odbora i ovo što je danas rečeno, u ovom zakonu mora da se na jedan prepoznativ način prepoznaje državna revizorska institucija kao organ koga mi ocenjujemo kao jedan od najznačajnijih ili najboljih organa ove vrste u Republici i koji obezbeđuje Narodnoj skupštini da ima uvide u sve to što se dešava. Hvala lepo. Ako nema više prijavljenih govornika, sada bih se zahvalila gospodinu Janjuševiću i pomoćnicima ministra finansija i zamolila bih vas, ukoliko imate vremena, da ostanete do kraja rasprave i pozivam vas na zajednički ručak koji ćemo imati kad završimo ovaj sastanak i skup. I zaista vam se zahvaljujemo na saradnji, tako da bilo je od velike koristi. Pošto prelazimo na zakon o javnim nabavkama, rekla sam da su ovde prisutni zamenik direktora Uprave za javne nabavke, gospođa Ivana Đenić, i ispred Komisije za zaštitu ponuđača o postupcima javnih nabavki, gospođa Hana Hukić, predsednica Komisije, i Vesna Gojković-Milin, zamenica predsednice Komisije. Prvo bih dala reč gospođi Ivani Đenić, s obzirom da je formalno pravno, znači predlagač Ministarstvo
finansija ovog zakona, a gospođa Ivana sigurno zna koliko je bilo muke da se donese predlog ovog zakona, s obzirom da znamo i na osnovu ranijih izveštaja koje mi imamo jednogodišnje na odboru od nadležnih institucija, da je uvek u pripremi bio nov zakon, a mi sada evo, imamo prilike da razgovaramo o tome. Izvolite, gospodine Đenić. Hvala vam. Poštovana predsedavajuća, članovi odbora, uvažene kolege, zahvaljujem se na pozivu na ovu sednicu i na mogućnosti da izložim neke osnovne novine koje predviđa novi zakon o javnim nabavkama. Svi ste upoznati da je postupak donošenja ovog zakona da se malo odužio, naime intenziviranje aktivnosti na donošenju novog zakona su počele od jula 2018. kada je formirana posebna radna grupa za pripremu nacrta zakona. Nakon toga u oktobru 2018. godine sprovedena je javna rasprava, održana su tri okrugla stola u Beogradu, Novom Sadu i Nišu, gde su učestvovali predstavnici svih zainteresovanih privrednih subjekata kao i relevantnih institucija. Nakon toga tekst nacrta zakona objavljen je na sajtu Ministarstva finansija, Uprave za javne nabavke i primljene su sve primedbe koje su učesnici u postupku javne rasprave imali. Radna grupa je razmotrila sve dostavljene primedbe i naravno pripremila je odgovore na te primedbe i uskladila tekst nacrta sa onim primedbama koje je prihvatila. Obrazloženje je dato za sve one primedbe koje nisu implementirane u tekst nacrta novog zakona o javnim nabavkama. Iako deluje da se ovaj postupak donošenja novog zakona o javnim nabavkama odužio, svi predstavnici, odnosno članovi radne grupe, kao i predstavnici svih nadležnih institucija neprestano su radili na doterivanju, da tako kažem, ovog teksta, nacrta zakona i učestvovali su u pregovorima sa predstavnicima Evropske komisije. U okviru poglavlja 5 održan je u junu ove godine u Briselu sastanak pod odbora pregovaračke grupe, gde su predstavnicima Evropske komisije i usmeno prezentovani svi argumenti na primedbe koje je Evropska komisija dala na ovaj nacrt. Pošto je bilo kratko vreme i nismo stigli da razgovaramo o svim stvarima, dogovoren je video sastanak koji je održan prošle nedelje i tako da je usklađivanje sa primedbama Evropske komisije ovog teksta okončano i tekst je praktično sada priveden kraju finiširanja. Dakle, što se tiče svih aktivnosti i novina koje ovaj zakon predviđa, primjena ovog zakona je predviđena od 1. jula 2020. godine. Nadamo se da će biti zakon usvojen u toku ove godine. Primjena će ići istovremeno sa korišćenjem elektronskog portala javnih nabavki na kome se takođe intenzivno radi, koji će omogućiti veći nivo transparentnosti u postupcima javnih nabavki. Predviđeno je i donošenje svih podzakonskih akata, čija će primjena takođe početi istovremeno sa početkom primjene novog zakona. Ti podzakonski akti se odnose i na odbranu i bezbednost, odnose se na uređenje sve dokumentacije u postupcima javnih nabavki, uključujući i sadržanu konkursne dokumentacije i tako dalje. Dakle, predviđen je set ovih podzakonskih akata, a do primjene novog zakona planiraju se radi lakše implementacije i lakšeg razumevanja zakona, planiraju se i obuke svih učesnika u postupku kako naručilaca, tako i ponuđača.
Takođe, bit će donete i nove smernice, nova uputstva, modeli svih akata u postupku. Što se tiče nekih osnovnih novina, dakle, intencija je bila da se značajno pojednostavi postupak dokazivanja uslova za učešće u postupku, tako da je predviđena izjava o ispunjenosti kriterijuma na standardnom obrascu, dakle, on je isti za sve ponuđače i smatramo da će to značajno doprineti pojednostavljenju dokazivanja, imajući u vidu da su do sada ponuđači morali od nadležnih organa da pribavljaju različite dokaze, da im je za to trebalo i vreme, a i novac, tako da će se na ovaj način lakše dokazivati. Naravno, naručioci u samom postupku nabavke će nakon izbora najpovoljnijeg ponuđača biti u obavezi da zahtevaju i dostavljanje ovih dokaza, ali dakle samo od onog ponuđača koga budu izabrali, a ne od svih ponuđača. Do nabavki čija je vrednost do 5 miliona dinara, naručioci neće imati ovu obavezu. Dakle, pored toga, pragovi, uvedeni su neke vrste pragova, dakle, u ovom zakonu se pominju pragovi do kojih se odredbe zakona ne primenjuju, kao i evropski pragovi. Što se tiče pragova do kojih se odredbe zakona ne primenjuju, do sada je to bio iznos od 500.000, taj iznos je neznatno povećan, sada on iznosi 1 milion dinara za dobre usluge i 3 miliona dinara za radove, kako za javne, tako i za sektorske naručioce. U zemljama u regionu koje su članice Evropske unije, ti pragovi su daleko veći, ali mi smo smatrali da je primerenije za početak da ne bude velika razlika u odnosu na važeći prag do kog se zakone primenjuje. Odlučili smo se za ove iznose. Dalje, što se tiče evropskih pragova, oni će biti usklađeni sa pragovima koje se primenjuju u državama članicama Evropske unije i njih će određivati Evropska komisija, obično to rade na 2 godine, a objavljivaće ih Ministarstvo finansija kao i Uprava za javne nabavke na svojoj internet stranici. Znači, postupci nabavki će se primenjivati i do iznosa tih pragova i preko iznosa tih pragova, razlika će biti samo u rokovima za podnošenje ponuda, za donošenje odluka i tako dalje. Dakle, postoje i usluge, novi termin za usluge, to su društvene i posebne usluge koje se odnose na usluge u oblasti kulture, na usluge u oblasti zdravstva, socijalne zaštite, usluge hotela i restorana, usluge obezbeđenja, poštanske usluge i tako dalje. One se nalaze u prilogu 7 zakona. I na njih se primenjuje blaži režim, on se u stvari odnosi na same rokove u postupku, kao i na obavezu izveštavanja. Dakle, kod ovih vrsta usluga omogućeno je kvartalno izveštavanje. Dalje, što se tiče novina koje su uvedene zakonom, uvedena je mogućnost korišćenja kapaciteta drugih subjekata, što znači da će ponuđači u postupku moći da se oslane i na kapacitete drugih privrednih subjekata na tržištu, s tim da nemaju obavezu da sa njima ulaze u neki pravni oblik, dakle ne moraju biti u grupi ponuđača ili ih ne moraju uzimati kao podizvođača u postupku javne nabavke. Ovo je novina koja je predviđena radi usklađivanja sa direktivama Evropske unije. Istovremeno, radi povećanja nivoa tržišne konkurencije, odnosno podsticaja učešća malih i srednjih preduzeća, predviđena je i podela nabavki u partije. Naime, ova podela nabavki u partije postojala i, odnosno postoji prema važećem zakonu, ali će ovde naručioci morati da obrazlože u slučaju kada nabavku ne dele u partiji. Dakle, ideja je da učestvuje što više preduzeća, da im se omogući učešće kako bi konkurencija bila veća
odnosno broj ponuda u postupku javne nabavke bio veći. Takođe, naručioci će kod ove podele nabavke u partije moći da odluče da li će dodeliti jednom ponuđaču koji je podneo ponudu za sve partije, da li će mu dodeliti ugovor za sve partije ili mogu da ograniče broj ugovora za koje, odnosno broj partija za koje će mu dodeliti ugovor. Ako je recimo nabavka podeljena u pet partija i ponuđač podnese ponudu za svih pet partija, naručilac u pozivu i u konkursnoj dokumentaciji može da ograniči da će ugovor dodeliti tom ponuđaču za tri partije recimo. Zašto je uvedena ova izmena? Upravo iz razloga da bi naručiocima bilo omogućeno da povećaju konkurenciju, da monopolno tržište ne postoji i da ne dođu u situaciju da se oslanjaju samo na jednog dobavljača, odnosno izvođača radova i da zavise isključivo od njega. Takođe, planira se i drugačiji uslovi u izmeni ugovora, jer smo u dosadašnjoj praksi bili u situaciji da vidimo da naručioci često menjaju ugovore i da im je to zaista, naročito kada su radovi u pitanju, da im je to nekako praksa. Ove izmene koje su zakonom donete se oslanjaju naravno na propise Evropske unije, s tim što nisu toliko liberalni, dakle ipak je ovde ovim zakonom ograničena izmena ugovora do 50% vrednosti ugovora. I ako ima više izmena ugovora, u toku trajanja ugovora, njihova vrednost ne može preći više od 50% prvobitne vrednosti ugovora. Istovremeno sa svim ovim izmenama koje se tiču učesnika u postupku javne nabavke, predviđena je i mogućnost povećanja, odnosno pojačanja monitoringa ili drugim rečima nadzora nad primenom propisa o javnim nabavkama, što je u nadležnosti Uprave za javne nabavke. Tako da Uprava za javne nabavke u okviru svojih nadležnosti, pored dosadašnjih ovlašćenja, imaće mogućnost da donosi plan monitoringa, dakle da pored prijava koje dostavljaju zainteresovana lica kao i državne institucije, od tužilaštva preko Ministarstva unutrašnjih poslova, Agencije za borbu protiv korupcije i tako dalje, radi i na osnovu plana, svog plana, dakle da uvidi gde postoje rizici kod kojih naručilaca, koji naručioci u prethodnom periodu nisu postupali u skladu sa zakonom i da se fokusiraju u tom nekom poslu isključivo na određene naručioce. Naravno, to ne isključuje i vršenje monitoringa po ovim ostalim prijavama. To bi bilo ukratko, dakle, zakon je gotovo u svemu usklađen sa direktivama, a što se tiče ove direktive koja se tiče odbrane i bezbednosti, ona će biti preneta pod zakonskim aktom kako je i predviđeno ovim nacrtom zakona i na tome se radi, formirana je radna grupa i očekuje se da će neki nacrt tog podzakonskog akta biti gotov do kraja ove godine. Hvala vam. Hvaljujem se. Sada bih dao reč gospođi Hani Hukić, predsednici Republičke komisije za zaštitu ponuđača u postupcima javnih nabavki. Ja vam se zahvaljujem. Zahvaljujem se na pozivu da predsednici Republičke komisije budu prisutni na ovoj sednici Odbora za finansije i želim dobar dan svima. Poštovana predsednice, narodni poslanici, poštovane kolege iz drugih organa i institucija, ja ću se truditi da budem koncizna i reći ću nešto o novinama koje nas očekuju u delu Zakona o javnim nabavkama koji se odnosi na postupak zaštite prava. Na početku bih najpre napomenula da kada je reč o ovom delu zakona, izmene nisu velike i najveći deo izmena koje su napravljene u nacrtu zakona, uzrok tim izmenama nije zapravo potreba za usklađivanjem sa evropskim zakonodavstvom i sa direktivama. Naime, deo zaštite prava i rad Republičke komisije u najvećoj meri usklađen je već sa evropskim zakonodavstvom. To, moram da kažem, nije naš utisak i naša ocena, već o tome govore svi relevantni izveštaji i analize koje smo mi u prethodnim godinama dobijali i od Evropske komisije i od SIGME.
I ja ovo ne bih ni spominjala i ne volim mnogo o tome da govorim, ali mislim da je važno u kontekstu toga da je zapravo cilj donošenja novog zakona o javnim nabavkama, jedan od ciljeva zapravo usklađivanje sa direktivama Evropske unije, dakle potpuno usklađivanje sistema javnih nabavki u Republici Srbiji. Tako da ono što je pokušano, naravno znate da Republička komisija nema formalno svojstvo predlagača zakona, ali kroz rad radne grupe bili smo uključeni u izradu nacrta od samog početka i to traje već nekoliko godina, kao što je prethodno rečeno. I ono što smo se mi trudili u ovom, da kažem, uslovno našem delu, dakle u delu zaštite prava, jeste naravno to da postignemo onu stalnu težnju, da se uspostavi zapravo ravnoteža između stalne potrebe da se pravo na zaštitu prava u postupcima javnih nabavki ostavi kao najšira moguća mogućnost za široki krug subjekata, ali pritom smo naravno vodili računa da se ovo pravo, dakle, ne izvrgne u svoju suprotnost u same praksi, što smo kroz iskustvo imali prilike da vidimo, dakle, da se na neki način spreči i ograniči mogućnost zloupotrebe. Naravno, svi znamo koliko je važno da se postupci javnih nabavki sprovode efikasno i efektivno i da tu nema većih problema. I, dakle, to je bila naša težnja. Takođe, trudili smo se da unesemo određena poboljšanja i unapređenja u postojeći sistem. Dakle, već imamo dosta iskustva u praksi i već se dosta pojavilo situacije u praksi za koje smo mogli da konstatujemo da nam prave problem, dakle i nama kao Republičkoj komisiji, ali i svim učesnicima u postupcima javnih nabavki, i trudili smo se usled toga da određene odredbe u zakonu unapredimo. Naravno, sve vreme smo težili da te promene ne budu velike više nego što je to nužno, da promene ne budu dramatične, jer imamo već jedan uhodan i ustaljen sistem, i tako da smo se, dakle, trudili da sve te stvari uklopimo i mislim da smo, nadam se zapravo, da smo na prilično uspešan način to i uradili. Ja ću sad ukratko reći samo šta su neke novine koje nas očekuju. Pre svega, dakle, težimo sistemu elektronskih javnih nabavki, pa u tom svetlu i deo zaštite prava biće elektronskim putem. Dakle, zahtev za zaštitu prava moći da se podnese elektronskim putem preko portala javnih nabavki. Naravno, postupak zaštite prava je, da kažem, na neki način blizak sudskom postupku, tako da naravno ceo postupak neće moći da se sprovodi elektronski, ali u onoj meri u kojoj je to moguće, postojaće i ovaj segment. Zatim, kada je reč o rokovima, tu smo imali određene usklađivanja i sa direktivama sa jedne strane, ali sa druge strane i zbog problema koje je do sada donosio način na koji su rokovi bili predviđeni ovim važećim zakonom o javnim nabavkama. Dakle, tu smo imali dosta u praksi graničnih, dosta veliki broj graničnih nekih situacija sa kojima smo mi u komisiji teško izlazili na kraj, a još teže, naravno, naručioci i ponuđači, tako da nadam se da ćemo na način kako su sada ovim nacrtom propisani rokovi tu imati čistiju i jasniju situaciju. Uvažavajući odredbe direktiva i naravno potrebu naše prakse, sada je malo preciznije ovim nacrtom predviđeno na koji način Republička komisija može da postupa u vezi sa postupcima nabavke koji se sprovode po izuzećima koje su predviđene zakonom o javnim nabavkama. Znači, tačno je propisano u kojim rokovima se i u tim slučajima može podneti zahtev za zaštitu prava i zapravo osporiti osnov za sprovođenje ovakvog postupka, znači koji ne podleže po mišljenju naručioca ne podleže primjeni zakona o javnim nabavkama, odredbi zakona o javnim nabavkama, odnosno na koji način se može osporiti pred Republičkom komisijom zaključeni ugovor na osnovu ovakvog postupka. Ostavljeno je u nacrtu rešenje da u prvom stepenu po zahtevu za zaštitu prava postupa naručilac, u drugom stepenu Republička komisija, i zadržano je rešenje da se protiv odluke Republičke komisije može podneti tužbu Upravnom sudu. Na neki način malo su pooštena procesna pravila prilikom podnošenja zahteva, to nas je naravno sve dosadašnja višegodišnja praksa naučila, tako da i ovo nisu nepoznata rešenja ni uporednom zakonodavstvu, a mislim da su primerena i za našu situaciju. Dakle, ponuđači će biti dužni da odmah prilikom podnošenja zahteva za zaštitu prava plate taksu i dostave dokaz uplati takse, u suprotnom naručioci neće, niti Republička komisija neće imati obavezu da zahtevaju dopunu ovakvog zahteva. Dakle, ono što je na neki način pokušano
pokušano ovim poslednjim izmenama sadašnjeg zakona o javnim nabavkama da se uradi, sada je sprovedeno u potpunosti kroz odredbe nacrta zakona, znači potpuno jasno i precizno se taksa mora platiti odmah na način koji je predviđen zakonom, bez obaveze dopune, naravno sve sa ciljem da se obezbedi jedan efikasan postupak i da se ne gubi vreme i da se ne zadržava procedura i da se zapravo spreče manipulacije na tu temu. Malo su pooštrena pravila i ukoliko se zahtev za zaštitu prava podnosi od strane advokata kao punomoćnika stranke u postupku, dakle i takav zahtev bi trebalo da bude uredan jer smatralo se da nema razloga da se u tom slučaju naručioci primoravaju da traže bilo kakvo uređenje zahteva. Ako to nije obaveza, naravno da postoji stručna pomoć, ali ako već postoji, zahtev bi trebalo da bude uredan na početku postupka. Također, kroz praksu se videlo da je prilično u nekim slučajima komplikovana i teška komunikacija sa ponuđačima koji su sa sedištem u inostranstvu, znači van teritorije Republike Srbije, tako da i tu uvedena jedna novina da takvi ponuđači moraju prilikom podnošenja zahteva za zaštitu prava da odrede punomoćnika za prijem pismena, dakle sve na teritoriji Republike Srbije, tako da sve te odredbe u cilju jednog efikasnijeg sprovođenja postupka zaštite prava i samim tim postupka javne nabavke. Kada je reč o Republičkoj komisiji, naravno propisana su pravila o statusu i položaju ovog organa, tu nema bitnih izmena u odnosu na sadašnje zakonske rešenja. Nadležnosti takođe, nema velikih odstupanja. Zadržana su i određena, pored znači, osnovne nadležnosti Republičke komisije da rešava u postupcima zaštite prava u javnim nabavkama, zadržana su i određena posebna ovlašćenja, pre svega pravo na izricanje novčane kazne koje treba da dovede do procesne discipline u postupcima zaštite prava, kao i pravo Republičke komisije da pod zakonom propisanim uslovima poništi ugovor o javnoj nabavci. Ono što je takođe značajna novina jeste da Republička komisija po tekstu nacrta zakona ima sada mogućnost da podnese zahtev za pokretanje prekršajnog postupka, za razliku od sadašnjeg zakonskog rešenja gde je predviđeno zapravo da Republička komisija sprovodi prekršajni postupak u prvom stepenu, tako da ovde možda imamo i najznačajniju izmenu u ovom delu. U svakom slučaju mislim da su odredbe nacrta dobre i kvalitetne. Kada se radi o postupku zaštite prava i o radu Republičke komisije, ja mislim da u ovom delu imamo postavljen zapravo već jedan dobar i stabilan put i da očekujem da ove odredbe neće dovesti ni do kakvih negativnih promena u tom smislu. Naprotiv, da ćemo i u ovom segmentu imati značajna poboljšanja. Eto, toliko bih imala, ja vam se zahvaljujem. Zahvaljujemo se. Otvaram diskusiju. Znači, molim članove odbora da se javi ko želi reč da uzme. Gospodine Arsiću. Dobro, da vam se dopadaju ove promene, s obzirom da ste aktivno učestvovali u prethodnom izradi nacrta. Evo, gospodin Despotović se prvi javio. Izvolite, gospodin Despotović. Vrlo ću kratko i jasno reći, vezano kad su u pitanju zakona o javnim nabavkama, zakon koji je neprimenljiv, bar u ovom trenutku u Srbiji, i mislim da ovaj predlog zakona treba povući iz procedure. A to svi oni znaju koji su lokalnim samoupravama, kako to funkcioniše i na koji način. Iskren da budem, mislim da je do sada praksa pokazala da zakon o javnim nabavkama ne može da se primenjuje, nažalost. I vreme i žalbe su trajale od 50 do 90 i više dana. Tako da, ukoliko se ne raspiše javni poziv u prvom kvartalu te godine, sve ostalo pada u vodu, jer žalbe koje su dolazile do lokalnih samouprava trajale su dugo. Znam da je to skraćeno, ali iskren da budem, ne pričam kao čovek iz opozicije, nego čovek koji je se susretao sa ovakvom situacijom, je za sada neprimenjiv i mislim da ga treba ili dograditi ili ga povući iz procedure.
Hvala. Mislite na ovaj postojeći zakon? Da. Da, da. Pa ovo je sad predlog ovog nacrta, dobro. Ja se izvinjam. Da? Jeste novi, ali nažalost, ja i dalje tvrdim, ali kažem, vreme će pokazati da ni ovaj novi nam neće ništa pomoći. Dobro, evo gospodin Arsić, pa gospodin Kovačić, pa gospodin Mijatović. Pa ja razumem da se, kada je zakon o nabavkama, najveći problem nalazi u lokalnim samoupravama. Međutim, pošto sam kao i predsednik odbora za finansije, a kasnije i kao član odbora za finansije razmatrao izveštaje Komisije za zaštitu postupka, zaštitu prava postupcima javnih nabavki, stoji činjenica da je problem sa tim rokovima bio i da su ti rokovi značajno skraćeni nego što je to bilo pre 4 ili 5 godina. Ali najveći problem je nastao baš zbog neefikasnosti te iste lokalne samouprave. Da li mi sad treba da ukidemo jedan zakon zato što predsednik opštine, opštinsko ili gradsko veće i skupština ne rade svoje poslove u skladu sa zakonom o budžetskom sistemu? Znači, ne, ja sam u pravu, zato što svi planovi i programi treba da budu gotovi pre kraja tekuće godine za narednu godinu. Valjda Skupština jedinice lokalne samouprave do kraja tekuće godine usvaja budžet za narednu godinu. Pa znači već u januaru ili februaru mesecu on može da raspiše javne nabavke. A što ih raspisuje u maju? A što ne dostavljaju komisiji kompletnu dokumentaciju? Da, baš tako. Naručilac javnih radova ne dostavlja kompletnu dokumentaciju komisiji za odlučivanje u postupku javne nabavke. Da bi sabotirao zakon i da jednostavno dovede do takvog jednog raspoloženja da je zakon neprimjenjiv. To rade naručioci. U najvećem broju. Pružioci uslugu javne nabavke. I sad je najlakše da kažemo ne, zakon je neprimjenjiv zato što predsjednici opština, opštinska veća, opštinska javna preduzeća neće da rade svoj posao u skladu sa zakonom. Jer im je lakše da prikupljaju 3 ponude ispod stola. A mi smo zato i doneli zakon o javnim nabavkama. I šta je sporno u zakonu? I mogu da polemišem sa nekim. Ko bi konačno trebao da pročita ceo zakon i da bar u jednom simulira postupak javne nabavke, pa ćemo onda o tome da pričamo. A sledeći prijavljeni je gospodin Goran Kovačić. Pa, naravno da je ovo jedan od zakona koji izaziva najveću pažnju i u kooperativnom smislu predstavlja zakon koji verovatno izaziva veliki broj posledica. Narodni poslanici imaju tu privilegiju ili tu nesreću da su životno posvećeni svojim sredinama iz kojih dolaze. I da predstavnici i predlagači zakona vrlo često nemaju taj osjećaj koji narodni poslanici imaju. Znate, mi se srećemo sa regularnim problemima koji dođu i kažu kako si mogao da glasaš za taj zakon, a ja sam po osnovu tog zakona imao i onda krenu da nabraju desetine operativnih problema koji izaziva i zakon o javnim nabavkama, ne samo ovaj zakon. Javne nabavke su proces. Pre nekoliko godina, pre 10 godina uopšte nismo imali zakon o javnim nabavkama. Pa smo ih imali, pa pokušavamo da popravimo, rešimo i javne nabavke u stvari treba gledati kao proces i ovaj zakon koji danas budemo o kome raspravljamo i koji budemo usvajali neće biti kraj postupka javnih nabavki. Problem u javnim nabavkama, ja to volim da kažem, postoji sve dok imaš javne nabavke. Kad nemaš javne nabavke, nemaš problem sa javnim nabavkama. Mi nemamo tu sreću da kao Južna Koreja imamo elektronski sistem koji je pre 10-15 godina potpuno isključio ljudski faktor iz javnih nabavki. Nemamo tu sreću da nam javne nabavke budu kao američke javne nabavke, gde u stvari i nemaš javne nabavke. Nemaš javne nabavke u obrazovanju, u zdravstvu, kulturi, sportu, imaš centralizovane javne nabavke za nabavku za vojsku i malo za centralnu državu, sve ostalo nemaš javne nabavke. Nemamo problem sa javnim nabavkama u apotekarskim ustanovama zato što su
one povereni posao, pa praktično rešen problem javnih nabavki u apotekarskim ustanovama. Srbija se nalazi u problemu, ja mislim da je problem sa javnim nabavkama primarno iz sistema uređenosti društva, zato što imaš potrebu za javnim nabavkama. I tu ne mogu da se složim sa vama kada govorite o Evropskoj uniji i Srbiji, jer je sistem funkcionisanja javnih nabavki možda po sličnim zakonima, ali broj ljudi koji se bave javnim nabavkama potpuno različit. Jer je sistem liberalizacije privatnih poslova u državi potpuno različit u Srbije. Srbija, nažalost, ne stiže dovoljno brzo da otkloni državnu imovinu iz različitih poslova i onda imamo problem sa javnim nabavkama koje su ovakve kakve jesu. I čini mi se da su naravno bolje uređeni, zakon je bolje uređeni, ali takođe i danas izazivaju veliku pozornost i veliku pažnju kod ljudi koji se njima bave. I iskreno zamerim prvoj koleginici kada je rekla, zasmetalo mi prosto, ne kažem da niste u pravu, možda jeste, ali ja to tako ne razumem, kada ste rekli da ćemo pocepati javnu nabavku na 5, pa će naručilac rešiti da može da se konkuriše na 3, a na 2 neće, zato što će se boriti protiv monopola. Ne borimo se protiv monopola, nego novac građana Srbije, kojim plaćamo te usluge, plaćamo više. Zakon o javnim nabavkama nije zakon za borbu protiv monopola, nikako. Već da za najjeftiniju količinu novca građana Srbije kupimo najveću količinu kvalitetnih i standardizovanih proizvoda. Ako je neko ponudio najnižu cenu na otvorenom tržištu, on treba da dobije tu ponudu, nema tu priče oko monopola. I naravno da postoje dve ključne institucije, skratit ću, prosto mogli bi da pričamo danima, dve ključne institucije koje se meni čine da su narodnim poslanicima i odboru za budžet reper za javne nabavke. To je Državna revizorska institucija, koja jasno govori nama kako funkcionišu javne nabavke na lokalu, pre svega, i te izveštaje čitamo i znamo šta mislimo i kako diskutujemo i kako je naše viđenje zakona o javnim nabavkama, kako to funkcioniše. I druga je Komisija za zaštitu ponuđača. To su dve institucije čiji izveštaje mi dobijamo i mi vidimo jasno i nedvosmisleno sve probleme koji postoje u zakonu o javnim nabavkama, iako kažem ponovo, prosto to je praksa koja je neuporediva u odnosu na vreme od pre 2, 3, 5 godina. Pomaci su vidljivi. Ono što, iskreno da budem, nisam preterano uspeo da pročitam i izanaliziram sve promene koje se dešavaju ovim zakonom, ali ono što iz prakse, iz života, zadnjih 4-5 godina potenciram kao 3 stvari koje su mi ključne. Elektronski postupak javnih nabavki. Mi pričamo o tome. Ajde vi probajte da dođete do neke javne nabavke, nekog malog preduzeća, a ima ih na desetine hiljada, da kažem, u Srbiji, kako ćete da vidite elektronskim putem kad je javna nabavka, kad možete da konkurišete, kakvi su rezultati, da li se to objavljuje na kom portalu i kako lako vi da dođete do toga. To je moja prva primedba. Običan građanin ne mora da bude elektronski edukovan koliko smo vi i ja. Ne mora da mu to bude profesija. Hoće da vidi kako je njegova mesna zajednica hipotetički kupila neku opremu. Gde će on to da vidi? Meni je elektronski postupak javne nabavke prilično jednostavna, transparentna stvar, gde sednete za kompjuter, otkucate tu nešto, uđete negde i vidite ceo postupak složen kao što treba. Prosto. A ne dovedete na portal neke firme pa tamo gde treba da budu objavljeni podaci, tamo nije ažurirano od 2016. I dalje traje i nikoga neće upozoriti na to. Odete na portal javnih nabavki, matični brojevi, PIB-ovi, 56.000 informacija koje treba da popunite da bi došli do informacije, ne sad da ste vi korisnik, da ste ponuđač, vi ste građanin Srbije čijim se novcem to plaća. Hoću da vidim koliko je plaćena veš mašina. Prosto na tim stvarima mora da se radi. Pooštreni uslovi kažu da je to bolja varijanta za naručioce, odnosno za ponuđače, da su pooštreni uslovi, da imamo ozbiljnije uslove. Ja bi njima potpuno liberalizovao uslove za prigovor Komisiji za zaštitu ponuđača, zato što se pokazalo da su oni većinski u pravu. Je li tako? 60-65% onih koji su se bunili, izrazili neku sumnju, su se pokazalo da su u pravu. Znate, kada bi liberalizovali te stvari i pustili ih da mnogo lakše to rade, a šta mislite, koliko bi onda bilo procenata, koliko bi procenata oni bili u pravu?
kada bi te male benefite, malo otežavajuće okolnosti koji im stvaraju problem, otklonili i koliko bi, da li bi se povećao procenat gde bi naručioci bili ponovo u grešci? Ja mislim da da. Ako pođete od opšteg interesa građana Srbije, koji mi kao narodni poslanici zastupamo, šta je vama logičnije? Da štitim i svaki dinar građana Srbije ili naručioca posla? I treća stvar, i završavam, dodatni uslovi. Znači, dodatni uslovi su nešto na što nam ukazuju svi ponuđači. Dok imate dodatne uslove koji se ne pozivaju na standarde, a imamo standarde, standardizovali smo sve moguće u ovoj zemlji, pozivanje na standarde je ono što pretpostavljam da svi misle da je ključna stvar. Ako imate pozivanje na standarde, nemate dodatne uslove. Kad imate dodatne uslove, nemate pozivanje na standarde, šta će nam standardi? Mislim da su te tri stvari koje su meni, na osnovu iskustava i komunikacije koja je svakodnevna, a u vezi javnih nabavki, učinili se da su ključni, da bi te tri promene koje se dešavaju i koje bi mogle da budu promenjene, doprinele da javne nabavke izgledaju drugačije, nesavršeno, neuređeno i u Americi, a tek u Evropskoj uniji, da ne govorimo o velikim javnim nabavkama, koji potpuno funkcionišu na jedan možda netransparentan način, možda zato Evropska unija danas ima prosek rasta društvenog proizvoda od 0,0 i u minusu, treba razmišljati o tome, a Amerika i druge zemlje koje imaju drugačiji sistem javnih nabavke funkcionišu bolje. Sve ovo proces, ovaj zakon će svakako doprineti da ti proces izgleda bolje, ali nije završena priča sa javnim nabavkama prihvatanjem i usvajanjem ovog zakona. Mislim, kad usvojimo ovaj zakon, suštinski trebamo napravimo komisiju koja će raditi na izmenama, jer će biti takođe niz problema koji ćemo morati da rešavamo i posle ovog zakona, a svakako vam predlažem da u izradi novog zakona uključite i te narodne poslanike koji dižu ruke u Skupštini Srbije i koji su uvek za javnost Srbije ključno odgovorni, i naravno Državnu revizorsku instituciju, zato što njih nekako pored Ministarstva financija doživljavam kao ključne parametre i ključne pokretače svih promjena koji se dešavaju u ekonomskoj sferi, u operativnom smislu, predsjednika Aleksandra Vučića u političkom. Zahvaljujem, gospodine Kovačević. Profesor Mijatović je hteo reč. Izvolite, gospodine Mijatović. Hvala, predsjednice. Slušajte, mi smo u Odboru za financije posebno osjetljivi na javne nabavke. Posebno jedna grupa ljudi koja to dugo i uporno prati i zato smo uvek reagujemo i uvek ćemo reagovati. Zašto to kažem? Znate, radi se o velikoj sumi novaca koja ide na javne nabavke. Ona je iznad 3 milijarde, ne znam tačno, 3, 3,5 ili 4 milijarde eura. To su značajne sredstva za ovu Srbiju i zato imamo ovaj stepen osjetljivosti. I zato se zalažem za uređenost sistema. Ja smatram da i ovim zakonom koji imamo i pored svih problema koji se javljaju, mi imamo uređen sistem javnih nabavki i ono što želimo, to je u svakoj izmeni zakona da ga popravljamo. To je proces, kao što rekao kolega Kovačević, to je jedan dugoročan proces i mi moramo uređivati svaki korak po korak. Ja se slažem da treba pojednostaviti postupak. Isto tako slažem se da treba učiniti da posebne usluge, to su već neki naglašavali što se tiče kulture, zdravstva, apoteka i tako dalje, to je nešto što moramo urediti da bude brže i efikasnije i naravno povećanje konkurencije onih koji nude ponuđača, a da biste to imali, morate imati jasan i dobar sistem informisanja. Zato je elektronski postupak nešto što je bitno, što je važno i kada razgovaram s ljudima koji su ponuđači, budite uvereni da se dobro snalaze i pored svih problema i svih administrativnih, što mi nažalost patimo od bivšeg vremena, pa volimo da sve imamo potvrdu sa štambirom, ali ljudi se snalaze, ide taj postupak i ono što mene veoma interesuje, a to je i kako radi Komisija za zaštitu prava ponuđača, i ta komisija koja je efikasnija i mora biti efikasnija, učinili smo sve i kao odbor, da imaju više mogućnosti za rad i budete uvereni da vam nikad nećemo dati dovoljno prostora da se vratite na bivše stanje, iz prostog razloga morate biti uvek efikasniji o tome da radite. I samim tim
u raspravi kad dođe zakon u Skupštinu govorit ću malo šire i više. Međutim, mene nešto ovde zabrinjava. Tajming. Tajming za ovaj zakon. Mi se nalazimo u veoma zgusnutom vremenu, dolazi budžet, dolaze izbori, a hoćemo da zakon počne da se primenjuje sa svim podzakonskim aktima 1.7.2020. Ja se plašim da do toga neće doći. Iz prostog razloga, znajući šta nas čeka u ovom vremenu, pa zato vas molim da i vi budete agresivniji, a što se tiče odbora za financije, budite uvereni da ćete imati podršku da to što pre dođe, jer mi ćemo sad puno, nemamo više hitnog postupka, nemamo više puno zakona, idemo zakon po zakon, raspravljamo dugo, uporno, budžet je nešto što je krucijalno za naš rad, prema tome bojim se da tu nećemo naći prostor. A zato vas molim da u vašem radu, evo tu je i predsednica, da budete agresivni, da bismo u ovom vremenu mogli do nove godine, a da li ćemo rad do nove godine, vidjet ćemo, da ga stavimo na dnevni red, bit će tu žestoka rasprava i da ga usvojimo. Da bi se on mogao po ovom tajmingu koji ste dali sve biti gotovo 2020. godine. Hvala. Zahvaljujem profesore Mijatoviću. Da ste još neko javlja za reč. Profesor Moma Čalaković. Poštovana predsednice, gospodine Pević, saradnicima, uvaženi predstavnici organa, ja sam na prošloj sednici našeg odbora, kad smo o ovome razgovarali, govorio, neću to ponavljati, ali ja ne sporim, mislim da je nesporno da moramo urediti ovo pitanje. Iako se ja dobro sećam to, gospodin Arsić zna najbolje i ovo četvrti zakon. Četvrti. Četvrti, a jedan je u fioci, je li tako? Koji si ti radio. Da, da. Samo da znamo. Ovaj zakon koji je na snazi sada, taj je nasledio, odnosno taj je izglasan, a onaj koji si ti radio sa radnom grupom i u fioci. Dobro bi bilo da se taj zakon konsultuje. Ja bih molio gospodina Arsića da stavi na raspolaganje ovima koji pripremaju izmene dopune, odnosno novi zakon. Jer ja sam taj zakon čitao. Zašto to kažem? Treba urediti ovo i ovo je jedno od ozbiljnih pitanja, ali pitanje koje najviše izaziva kontroverzne u Srbiji i u našem društvu. Bez obzira što je to uređeno. Primjera koliko hoćete ima, ne znam da li to komisija ima u vidu. Posljednji primjer jednog tendera na koji se tri puta niko nije javio, četvrti put, kad je povećan iznos za 100 miliona dinara, onda su se javili. A takvih slučajeva ima koliko god hoće. Mislim da je da zbog toga mi kao narodni poslanici moramo posebnu pažnju posvetiti i koliko je god moguće pomoći da izađemo sa što kvalitetnim zakonom. Mislim da bi dobro bilo da više posvetimo pažnje koliko je to moguće, a nisam baš tu do kraja stručan da mogu da kažem, se posveti više pažnje kvalitetu ponuđača, kredibilitetu, a ne samo ekonomskom. Jer kažem, onaj koji najniže plati, odnosno koji najmanje traži. A mi imamo primjera, koliko hoćete, na stotine miliona eura u posljednje vreme. A da ne govorimo to kad je minijatura u pitanju lokalne samouprave i tako dalje. Ja lično mislim da taj deo zakona zaslužuje jednu malu reviziju i u tom smislu mislim da bi dobro bilo da se obrati veća pažnja na tome. Isto tako mislim da bi jako dobro bilo pitanje lobija koji su prisutni u ovoj sferi.
i to je kopča i veza između naručilaca i javne nabavke i ponuđača. Ogromno. U tom smislu i mislim da bi dobro bilo i kad su u pitanju sankcije imati jedan strožiji odnos prema prekršiocima tih sankcija. Komisija i ovo što je ovde u samom zakonu rečeno da ko je taj koji mora da objavi. Ja lično mislim da bi dobro bilo da se to još malo jasnije kaže. Imamo primjera, ja tu imam primjera, na primjer društvene neke organizacije, udruženja i tako dalje, pa ih teraju zato što treba da stari ljudi idu na oporavak u banje, tere da spisuju tendere. I to je, ja ću kasnije zamoliti gospođu iz uprave da mi objasni kako i na koji način je dato to tumačenje da to mora. Ne, a ovde je precizno rečeno ko je taj. Organi lokalne samouprave, organi jedinice lokalne samouprave, pravna lica osnovana u cilju zadovoljavanja potreba i onda se kaže koji je to. 50% finansiranja, 50% rad tih pravnih lica vrši javni naručilac, da je više od polovine članova organa. Pa nema ni jedno udruženje koje je registrovano po zakonu udruženjima građana da neka lokalna samouprava i bilo ko određuje članove organa i, i nadzornih organa u tim udruženjima. A sad ih teramo da potroše milion dinara na javne nabavke. A i ne samo to, nego da greše. Jer nema tu profesionalnih ljudi koji rade. To je sve zasnovano na dobrovoljnim osnovama. Pa bi tu molio za tumačenje, ja daću primer da ovde ne zazvam. Znači, ja podržavam da se zakon mora doneti, podržavamo ovo što su prethodnici kazali da bi trebalo uključiti narodne poslanike ili ih bar obavestiti o tome kad se održava javna rasprava, gde se održava i da mi u tome učestvujemo, damo svoj doprinos i odgovaramo građanima za ono što su nas birali. Hvala lepo. Zahvaljujem gospodine Čolakoviću. Se niko ne javlja za reč. Gospodine revizor, ajde. Hvala vam. Predsjednice, ja ću vrlo skraćeno i vrlo da naglasim uz zahvalnost ovo što su narodni poslanici iznijeli. Vi ste svjedoci da mi stalno upozoravamo na posljedice sprovođenja zakona o javnim nabavkama i da u reviziji pravilnosti poslovanja je kod svih korisnika u svim sektorima jedno od pitanja jesu javne nabavke i stalno utvrđujemo odstupanja i nepravilnosti. E ono što bi se pridružio sa poslanicima ili podržao ovo što je sada iznio poslanik Čolaković, jeste kažnjavanje u smislu sankcija, posebno na onim nabavkama koje se ne planiraju, niti se za njih sprovodi postupak bilo koji, a odvajaju se velika javna sredstva i da se ta tendencija ne smanjuje. Dakle, to je nešto što je zaista primjer koji nije dobar, krši sva pravila, ponašanje i suviše samostalno, i suviše jednostrano korišćenje javnih sredstava bez plana i bez postupka sprovođenja javnih nabavki i mislim da to zaslužuje da bude sankcionisano većim da odgovarajućim mjerama. I još jedan predlog koji sam radeći ranije u lokalnim, odnosno u reviziji lokalnih vlasti, čini mi se da li smo dobro definisali naručioca. U redu je ono što stoji u zakonu. U zakonu kod lokalnih samouprava stoje da su organi jedinica lokalnih samouprava naručioci. Hajmo sad to prevesti na opštine koje su manje, male opštine. Koji su organi kod njih?
Upravo zbog ograničenih kapaciteta i nedovoljne mogućnosti da se na adekvatan način sprovede ceo postupak od planiranja pa do izvršenja, mislimo da bi možda dobro bilo da se razmisli da negdje naručilac može da bude i jedinica lokalne samouprave kao jedinstven entitet. Dakle, da obuhvati sve te organe, jer na primjer u malim opštinama, sad da ne brojimo u kojim, planira i predsjednik skupštine, planira i predsjednik opštine, planira i opštinska uprava. Dakle, nema se ni kapaciteta ni za sve, a ne za ta tri organa, razbijaju se, razvodnjavaju se te, da kažemo, nabavke i čak se iste stvari nabavljaju na različite, dakle, po cijenama koje su različite, po postupcima koji nisu isti i tako dalje. Čini mi se da bi možda dio nepravilnosti se možda u lokalnim samoupravama na ovakav način mogao smanjiti. Neću o ostalim stvarima da govorim, mislim da su ovo osnovne stvari, vi ste sigurno sam upamtili. Stalno su nam teme u pravilnosti nabavke i stalno iznosimo. Jesmo li zaboravili podatak, prošlogodišnji izveštaj za godinu dana, 887 miliona dinara u revidiranim subjektima, kod revidirani nabavki je potrošeno, a da nije planirano, nije sproveden postupak. Pa to je ogroman iznos. Pa to ne može biti uobičajno sankcionisano. To mora biti posebno odmjerena odgovarajuća sankcija. Zahvaljujem gospodine Pejeviću. Ja sam htjela samo nešto da dodam. Znači, kada pričamo o ovom podizanju praga, kada govorimo o javnim nabavkama, dala bi naravno svoju podršku da veće sankcije moramo da uvedemo za one koji praktično zloupotrebljavaju ovaj deo zakona, pogotovo za taj deo će nam tražiti u borbi protiv korupcije da nekako to ojačamo, tu kontrolu. Drugi deo, kada govorimo da minimalna cena ne treba da bude glavna karakteristika određenih javnih nabavki, a to je otprilike svuda negde kao instrukcija da najmanja cena dobija određenu javnu nabavku, nego da određene tehničke karakteristike koje su jako važne treba da budu negde primat tome, da budu ponderisani sa mnogo više bodova kad je u pitanju javna nabavka. I da ne dolazimo u situaciju oko te dogovorne politike ponuđača kad su u pitanju javne nabavke, jer se oni vrlo lako na tržištu dogovore, jedni drugima puštaju određene javne nabavke upravo zbog ovih tehničkih karakteristika, a time se u stvari zatvara tržište ponuđača i ta priča o tome da postoji određeni vid konkurencije je samo prividna. I kada govorimo o tome da se uvode posrednici neke agencije koje bi u ime čije bi obavljali taj posao javnih nabavki, upravo govorimo o tome što je moj kolega Kovačić, setila sam se, pričao pre godinu dve dana, da Evropska unija insistira da se uvode posredničke agencije ili kompanije koje će da rade taj posao. Nismo da obradili taj deo, ali da znamo da je, šta su granice onoga što mi možemo da prihvatimo u naše nacionalne zakonodavstvo, odnosno šta smo sposobni da primenimo, a šta nismo. I što se tiče ovih žalbi koje odlaze u komisiju zaštitu ponuđača postupcima javnih nabavki, mislimo da u stvari uvođenjem, digitalizacijom celog ovog postupka mi suštinski bi trebali da ubrzamo i rad same komisije i brže donošenje odluka, jer tačno je da komisije imaju, su zatrpane mnogim žalbama, tačno je da mnogi ponuđači zloupotrebljavaju ovu institut žalbi, jer samim tim suštinski nijedna odluka ne može da se završi, nijedan posao ne može da se završi u lokalnoj samoupravi i to prolongira ceo ovaj postupak. I mislim da je tu u stvari
volja lokalnih samouprava koje žele i daju kompletnu dokumentaciju, a komisija nije u stanju da odgovori, onda dolazimo u situaciju da one ne mogu da rade svoj posao i bivaju blokirane, pogotovo kad su u pitanju. Zato to mislim da zakonom treba dosta definisati da prioritete u donošenju takvih odluka kad su u pitanju određene klimatske promene tipa poplave, požari, zemljotresi, zaista ne treba da čekaju sanacije tih nepogoda, da čekaju sad neke rokove i žalbe koje su date u zakonskim rokovima koje komisija sprovodi. Jer se dešava da nama lokalne samouprave upravo to traže od komisije da brže radi, a onda pitaju nas narodne poslanike, građani, zašto mi ne možemo da završimo ovaj posao kad su nam putevi, mostovi porušeni. Tako da taj deo mislim da zakon mora da prepozna kad su u pitanju donošenje tih odluka. I ovaj deo što se tiče sankcija o kojima smo razgovarali sa revizorom i za prošlu i za pretprošlu godinu, imali smo utisak kao da se taj broj lokalnih samouprava povećao, onih koji ne sprovode politiku u skladu sa zakonom kad je u pitanju planiranje zarada, kad je u pitanju planiranje javnih nabavki. Ne smanjuje se. Znači, ne smanjuje se. Znači, mi moramo da uvedemo veće sankcije da bi smanjili, je li tako, taj deo. I bez obzira ako sudovi neće da rade svoj posao, onda mi možemo da javno iznesemo uz vašu pomoć koje su te lokalne samouprave, imena i prezimena. Pa ako neće sudovi da rade svoj posao, onda će javnost da radi svoj posao, onda će novine da rade svoj posao. I onda dobijamo tu jedan vid samokontrole u smislu ljudi koji obavljaju tu delatnost. Možda će se oni ljutiti što će biti objavljeni u javnosti njihova imena, ali znate, imamo sledeće godine izbore, pa možda je dobro da čujemo koje su ta imena, jer sami sebi dolaze u situaciju da neće moći da se kandiduju za sledeće funkcije. Tako da, molim? Dobro, ali mi možemo da razmatramo o tome i da objavimo i možda pre toga. Tako da, ukoliko, eto, kažem, ne rade određene institucije svoj posao, mi kao poslanici možda treba da radimo svoj posao, Državna revizorska institucija, ona inače ima sve izveštaje na svom sajtu. Kroz te izveštaje tačno mogu i određene imena da se vide, koja nisu raspolagala adekvatno s budžetom, pogotovo i ovih 887 miliona, tačno se zna koji korisnik budžetski, ko zastupa tu instituciju, sa koliko para nije adekvatno raspolagao javnim nabavkama, kad su u pitanju državni novac. Tako da, eto, to je zaista za nas jedna od važnih informacija da znamo u budućnosti kako da se ponašamo kad je u pitanju ovaj zakon. Dobro, ako više niko nema šta da doda što se tiče ove teme i zakona, onda smo zaključili ovu petu tačku dnevnog reda, inicijativa. Naravno, to nam je dobar materijal za skupštinsku raspravu koju ćemo imati po ovim zakonima. Prelazimo onda, zahvaljujem se predstavnicima Uprave za javne nabavke i Republičke komisije za zaštitu prava postupcima javnih nabavki i Udruženju internih revizora javnog sektora Srbije na izdvojenom vremenu i učešću na ovoj konstruktivnoj raspravi. Zaključujem petu tačku i prelazim na šestu tačku, tačno u 12 sati, razmatranje predloga Odbora za realizaciju svrsishodnosti za 2020. godinu. Mi sada po prvi put smo imali i juče i danas da, polazeći od memoranduma o saradnji između Državne revizorske institucije, Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava, koji je potpisan 10. juna 2015. godine, a koji ima za cilj unapređenje odnosa u okviru ove tačke, bi trebalo da odredimo pravce buduće saradnje. U tom smislu, potrebno je precizirati određene teme budućih revizija svrsishodnosti, pa je negde želja i zaista volja
državne revizorske institucije da pomognemo zajedno Srbiji u sprovođenju prioriteta za razvoj i ciljeve održivog razvoja i sve u skladu sa strateškim planom DRI-a koji je podeljen članovima odbora na početku sednice. Dala bih reč sad gospodinu Pejoviću, a onda bih otvorila raspravu o tome. Izvolite, gospodine Pejoviću. Hvala, predsjednice. Pa ovako, ovo je prvi put, kao i ovo što smo juče izlagali, da govorimo o reviziji svrsishodnosti iz jednog bližeg i boljeg ugla. Ali prije toga samo da napomenem za prethodnu temu, da ne bih zaboravio, koji su nosioci negativnih i nepravilnih aktivnosti, to će se sada da vidi ili moći će se da vidi na sajtu, budući da mi na našem sajtu, osim redovnih revizorskih izveštaja i skraćenog izveštavanja na jednoj stranici rezimea nepravilnosti, imamo i odazivne izveštaje. Dakle, odazivne izveštaje subjekata revizije koji su dužni da u roku do 90 dana dostave odazivni izveštaj u vezi sa utvrđenim nepravilnostima, a u cilju otklanjanja podatim preporukama. I isto tako na našem sajtu imamo sada i poslerevizione izveštaje, to su ocjena državnog revizora po datim mjerama iskazanim u odazivnom izveštaju. Tako da uvijek ima mogućnosti da se vidi koji su subjekti otklonili utvrđenu nepravilnost, a koji to nisu učinili. Što se tiče revizije svrsishodnosti, samo da napomenem, to je jako važno da navedemo, revizija finansijskih izveštaja govori o istinitosti i objektivnosti izveštavanja jednog subjekta, pojedinačnog. Revizija pravilnosti poslovanja govori o pravilnosti sprovođenja aktivnosti, mjera, zadataka i određenih odluka jednog ili više subjekata na određenu temu ili na više tema. Juče ste čuli i pokazali smo na sajtu, na slajdu, koja su to tri pitanja po svakom sektoru za sve subjekte koji se sada obrađuju. Što se tiče revizije svrsishodnosti, ona daje odgovore na pitanja na koja ove prethodne dve revizije ne mogu da daju odgovor. Dakle, finansijska kaže je li istinito i objektivno iskazivanje stanja i utvrđenog poslovnog rezultata. Revizija pravilnosti kaže je li ili nije li pravilno sprovedena određena aktivnost, je li ona usaglašena sa propisom, a revizija svrsishodnosti govori da li je izvršena aktivnost ekonomična, efikasna ili efektivna. Da li se radi jeftino, da li se rade prave stvari ili da li se rade prave stvari na pravi način. Mi smo, kao što znate, ove godine, nakon prošlogodišnjih obuka koje smo sproveli u instituciji, imamo 48 obučenih revizora, 12 revizorskih timova i ove godine završavamo 12 revizija svrsishodnosti na teme koje je prema postupku, a u skladu sa metodologijom, na kraju odredio ili potvrdio savjet državne revizorske institucije. Izvršen je raspored po timovima, izvršeni su drugi rasporedi i sada su te revizije negdje u završnoj fazi. Već nekoliko njih je stiglo do nacrta izveštaja. Očekujemo da do kraja godine, pošto oni nisu isključivo vezani za rokove, pogotovo nisu vezani za budžetski kalendar, očekujemo da ćemo do kraja godine ili eventualno neke na početku sljedeće godine imati u konačnom izveštaju, o čemu ćemo vas blagovremeno izvijestiti. Ja ću sada samo ovdje iskoristiti iskoristiti priliku da navedem koje su to teme kako bih mogao aktivirati ukupno razmišljanje koje bi za sljedeći ciklus mogle biti teme. U prvom sektoru, a kad kažem prvi sektor, mislim na sektor koji vodi finansijsku
i reviziju pravilnosti i svrsishodnosti kod državnih organa, dakle kod vlade i vladinih institucija. Prva tema je obezbeđivanje konkurencije u postupku centralizovanih javnih nabavki. Evo dakle, kad završimo ovu reviziju, a subjekti revizije su Uprava za zajedničke poslove republičkih organa, Republički fond za zdravstveno osiguranje, Služba za centralizovane javne nabavke i kontrolu nabavke grada Beograda i Gradska uprava za javne nabavke grada Kragujevca. Kada završimo ovu reviziju, sprovodeći kako na višem državnom, tako i na lokalnom nivou, imat ćemo precizne informacije da li su zakonodavne odredbe koje su navedene u zakonu o javnim nabavkama vezane za centralizaciju, da li dobijamo jeftinije, da li dobijamo brže, da li dobijamo kvalitetnije i tako dalje i tako dalje, o čemu ćemo vas izvijestiti. Druga tema je efikasnost informacionog sistema za registar nepokretnosti u javnoj svojini. Upravo je ova tema o kojoj smo i juče govorili, govorili smo o javnoj svojini, njenom evidentiranju iz ugla vlasništva, samo da napomenem da su subjekti ove revizije Republička direkcija za imovinu Republike Srbije i Kancelarija za informacione tehnologije i elektronsku upravu. Dakle, na tom nivou ćemo da izvršimo reviziju i cilj same revizije je da ocenimo efikasnost informacionog sistema registra nepokretnosti u javnoj svojini, adekvatnost aplikacije, verifikovati ažurnost i integritet evidentiranih podataka i ocijeniti ukupnu bezbednost informacionog sistema. Treća tema je u prvom sektoru prevencija poplava u Republici Srbiji. Ovdje su subjekti Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Republička direkcija za vode, Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, Javno vodoprivredno preduzeće Srbija vode i Javno vodoprivredno preduzeće vode Vojvodine. Cilj je da se utvrdi u kojoj mjeri je Republika Srbija efektivno i efikasno uspostavila sistem upravljanja zaštitom od poplava koji će pomoći na upravljanju kapaciteta nadležnih institucija da odgovore na same rizike od poplava na nacionalnom nivou. U drugom sektoru ili u sektoru broj 2, a to se odnosi na lokalne vlasti, uključujući pokrajinu, gradove, opštine, gradske opštine i javna komunalna preduzeća koji su oni osnovali. Prva tema je davanje u zakup poslovnog prostora u svojini jedinice lokalne samouprave. Subjekti su grad Beograd, grad Novi Sad i grad Niš. Cilj ove revizije je da se ispita da li se efikasnijim davanjem u zakup poslovnog prostora u svojini jedinica lokalnih samouprava mogu povećati prihode od davanja u zakup, obezbediti tačna i potpuna evidencija poslovnog prostora, adekvatno utvrditi visina zakupnine i obezbediti praćenje postupka davanja u zakup poslovnog prostora. Druga tema je dostupnost i ispravnost vode za piće. Subjekti u ovoj reviziji su Ministarstvo zdravlja, Sekretarijat za zdravstvo pokrajine, Institut za javno zdravlje Batut, grad Zrenjanin, gradska opština Mladenovac, grad Sombor, opština Požega i opština Svilajnac. Cilj ove revizije je da se utvrdi koliko su efektivne mjere koje nadležni organi preduzimaju u cilju obezbeđivanja kontinuiranog snabdijevanja stanovništva ispravnom vodom za piće i da li postoji prostor za unapređenje. U postupku revizije utvrdit će se način na koji se organizuje i upravlja vodosnabdijevanjem i u kojoj mjeri sistemsko praćenje kvaliteta vode za piće kao faktora životne sredine od uticaja na zdravlje ljudi, kontrolu hrane i rizika od zaraznih bolesti doprinosi unapređenju stanja i umanjenju rizika od njenog štetnog dejstva i da li postoji prostor za unapređenje. I četvrta tema je,
tema broj 3 u ovom sektoru je svrsishodnost upravljanja vodovodnom infrastrukturom. Subjekti su Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, grad Beograd i grad Niš, grad Leskovac, grad Prokuplje, JKP Beogradski vodovod i kanalizacija, JKP Naisus Niš, javno preduzeće za komunalnu privredu iz Lazarevca, JKP Hameum Prokuplje, to su subjekti, a cilj revizije je da se ocjeni da li jedinice lokalne samouprave i javna komunalna preduzeća koja su osnovale svrsishodno upravljaju vodovodnom infrastrukturom u cilju smanjenja gubitka vode, kao i da li ministarstvo u okviru svojih nadležnosti preduzimaju odgovarajuće mjere i koje doprinose efektivnom upravljanju gubicima vode. I četvrta tema u ovom sektoru je efektivnost podsticaja u stočarstvu. Subjekti revizije su Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Uprava za agrarna plaćanja, a cilj revizije je da se utvrdi adekvatnost, visine i vremenskog okvira podsticaja u stočarstvu, kao i ostvarivanje ciljeva koji su uređeni Zakonom o poljoprivredi i samoruralnom razvoju i Strategijom poljoprivrede i ruralnog razvoja Republike Srbije, Vlade Republike Srbije za period 2014-2024. godina. U sektoru broj 3, a to je sektor koji vodi zdravstvo i socijalu, finansiranje laboratorijskog i sanitetskog materijala i uticaj na troškove zdravstvene zaštite. Subjekti su Republički fond za zdravstveno osiguranje, Dom zdravlja Novi Sad, Opšta bolnica Valjevo, Opšta bolnica Jagodina i Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje i Klinički centar Srbije. Cilj ove revizije je ocijeniti da li RFZO obezbedilo da se troškovima laboratorijskog materijala upravlja na ekonomičan i efikasan način i da li postoji prostor za unapređenje. Druga tema u ovom sektoru jeste materijalna podrška kao mjera smanjenja siromaštva. Subjekti revizije su Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka pitanja i socijalna pitanja, Nacionalna služba za zapošljavanje, Centar za socijalni rad Sveti Sava Niš, Centar za socijalni rad Sombor i Gradski centar za socijalni rad Beograd. Cilj ove revizije je da se utvrdi da li postojeći sistem socijalne zaštite je efektivan i da li se efikasnijim sprovođenjem aktivnosti nadležnih organa može obezbediti veća socijalna uključenost radnosposobnih korisnika novčane socijalne pomoći kako bi izašli iz sistema socijalne zaštite. I četvrti sektor, sektor koji vodi reviziju preduzeća koje je osnovala Republika, Narodne banke, političkih partija i ostali agencija. Prva tema je upravljanje industrijskim otpadom. Subjekti revizije su Ministarstvo zaštite životne sredine, Pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine, Agencija za zaštitu životne sredine, javno preduzeće Elektroprivreda Srbije. Cilj ove revizije je da se utvrdi da li subjekti revizije efikasno upravljaju industrijskim otpadom u cilju zaštite i unapređenja životne sredine. Druga tema je u ovom sektoru efikasnost nadzora nad eksploatacijom rudnog bogatstva. Subjekti su Ministarstvo rudarstva i energetike, Pokrajinski sekretarijat za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj. Cilj ove revizije je da se utvrdi da li nadležni organi vrše efikasan nadzor nad eksploatacijom rudnog bogatstva, počev od obezbeđenja adekvatnog zakonodavnog okvira preko neposredne kontrole nosilaca eksploatacije do uspostavljanja odgovarajuće međusobne koordinacije. I treća tema, ukupno 12. je efikasnost kontrole akvizicija od strane nadležnih organa. Subjekti su Ministarstvo privrede i Ministarstvo rudarstva i energetike, a cilj ove
ove revizije, da se utvrdi u kojoj meri zakonodavni i institucionalni okvir obezbeđuje efikasnu kontrolu procesa akvizicije, da li državna preduzeća vrše adekvatne analize u svrhu donošenja odluka, sprovođenja procesa akvizicije, kao i da li postoji prostor za unapređenje. Dakle, ovo je 12 tema sa subjektima i ciljevima koje smo imali prilikom donošenja odluke o temama za sprovođenje ove vrste revizije. Ono što želim napomenuti jeste da je najbolja kombinacija je da sve tri revizije radimo istovremeno po svim sektorima, kako bi radeći reviziju finansijskih izveštaja i reviziju pravilnosti poslovanja mogli doći do najboljih tema za reviziju svrsishodnosti poslovanja. Istovremeno, mi ovim revizijama želimo da pomognemo da ukažemo koji su to sistemski problemi i koji su njegove uzroci i koje su njegove posljedice. I daćemo uvijek preporuke nadležnim organima da se ti uzroci otklone, kako bi nestale i same posljedice. Ono što je važno da napomenemo jeste da mi imamo metodologiju, da smo zakonom nadležni da to uradimo, ali osim toga mi imamo i kriterijume. Kriterijum je za ocjenu koja će tema biti odabrana donosi najviši organ u državnoj revizorskoj instituciji, a to je savjet, uz prethodnu proceduru koja polazi iz sektora i preko svih ova četiri sektora i preko sektora za metodologiju koji to objedinjava, dolazi do mene, ja kao predsjednik savjeta predlažem savjetu teme uz odgovarajuća i obrazloženja. Ono što je važno kod odabira tih tema jeste opredeljenje za materijalnost. Dakle, koliko je važno to pitanje. Druga tema je rizik da subjekt revizije ne ispunjava određene zahtjeve ekonomičnosti, efikasnosti ili efektivnosti. Dalje je mogućnost sprovođenja revizije i dalje je potencijal za davanje dodatne vrijednosti i posticanje na promjene. Jako je važno da mi kad planiramo, da procjenjujemo koje su to očekivani učinci. Jer ako mi nemamo očekivane učinke, onda se postavlja pitanje zašto i kako vršimo reviziju. Dakle, moramo unaprijed procjenjivati na bazi rizika očekivane učinke kako bi po redoslijedu i veličini tih učinaka i mogućnosti promjena mogli da se opredeljujemo za određena pitanja. Kad završimo reviziju i kad protekne određeni vremenski period, onda smo dužni da utvrdimo efekte do kojih su dovele ove izvršene revizije. To su dva veoma važna kriterijuma i kategorije. Mi smo prošle godine, na kraju godine, utvrdili efekte revizije, ranije dvije izvršene revizije, od 8 ukupno do sada izvršene revizija u oblasti svrsishodnosti. O ovim pitanjima, o rezultatima sprovedenih ovih revizija u ovoj godini, o efektima ove dve prethodne revizije. I detaljnije ćemo vas izvijestiti na sljedećoj sjednici odbora. Ja samo želim da napomenem da je to sve međusobno uvezano. Dakle, želim još da napomenem da mi u instituciji planiramo da povećamo broj revizora u oblasti svrsishodnosti, na kraju krajeva to nam je i potreba, to je i cilj, to je na kraju krajeva i obaveza koju imamo prema poglavlju 32, ali bez obzira na to imamo mi državnu svoju nacionalnu potrebu da imamo što veće rezultate ili veće efekte. Time ćemo proširiti osnovnu obuku za postojeće revizore, a naprednu obuku za revizore koji su već završili postojeću obuku. Želimo isto tako da unaprijedimo da imamo sopstvenu ekspertizu. Primijetili smo, na primjer, da je pitanje uzorkovanja jako važno
i da ga ne može svaki zaposleni obavljati, nego to je pitanje koje ćemo opredeliti i poveriti ekspertima. Dakle, eksperti bi nama, našima, u instituciji radili pitanje uzoraka, radili bi pitanje, na primjer, studije slučaja, analize intervjua i tako dalje i tako dalje, svih onih metoda i alata koji su prepoznatljivi u radu vrhovnih revizorskih institucija, naravno o čemu ćemo vas sukcesivno obavještavati. I na kraju šta želim da kažem? Želim da kažem da je naša namjera i potreba je da ukažemo poslanicima, vama, koji ste prvo ste nadležni, a drugo ste najupućeniji, na to da shodno državnoj politici, planu rada vlade, programu ekonomskih reformi, programu, na primjer, upravljanja javnim financijama i tako dalje, ukažete nama koje bi to teme mogle biti i trebaju da zasluže pažnju kako bi se mogle iz ugla revizije svrsishodnosti ispitati, obraditi i ukazati na stanje koje mi utvrdimo. Dakle, institucija je nadležna da odredi temu, ali isto tako mi želimo da i narodni poslanici, kako da kažem, budu aktivno uključeni u kandidovanje neki od značajnih tema na koje biste nam iz vašeg iskustva, iz vašeg ugla ukazali. To je sad ovoliko. Hvala vam. Zahvaljujem, gospodine Pejević. Otvaram raspravu. Molim narodne poslanike da se prijave. Ako imaju neku temu za dodati, gospodin Mijatović. Pri kraju smo već, a i vrlo kratko. Meni se svidelo 3E, ali ja bih to 3E, efektivnost, efikasnost i ekonomično zamenio samo sa jednim slovom, nezavisnost. Dakle, to je vaš suštinski zadatak, da budete nezavisni. I veoma mi je drago što niko na vas ne može da utiče. I drugo, čitajući ovaj materijal, ne potpuno, počeću ga potpuno, sviđa mi se vaše učešće u ciljima održivog razvoja. I moram da vam kažem da i vaš doprinos u dobrovoljnom nacionalnom izveštaju koji je bio u Njujorku, sam sam bio zajedno sa nadležnom ministarkom tamo i govorili smo i dobili smo veoma velike pohvale. Tu je deo i vašeg rada. Hvala i toliko dovoljno od mene. Hvala vam se. Je li ima neko možda neku ideju za neku temu, problem koji smo locirali na osnovu izveštaja sektorskih da bi možda još neku temu možda kandidovali kao reviziju svrsishodnosti koje bi možda DRI treba da radi. Ne moramo da je definišemo tačno, ali čisto kao može i kasnije nego ako imate neki predlog. Znači sve ono što smo konstatovali kao probleme. Možda ta digitalizacija koliko je u stvari pomerila granice kad je u pitanju upravljanja javnim financijama. S obzirom da sad nekako je postala moda, sva ministarstva rade neke svoje registre. To je, i taj jedan registar treba da bude objedinjen kroz kancelarije uz IT. I onda uvođenjem tih registara negde se promenio i način funkcionisanja uopšte državne uprave. I ekonomije i pomeranja velika su sada po tom pitanju. Znači, to nešto treba razmisliti kako bi se definisala ta tema. Oni problemi koje su u lokalnim samoupravama, evo, koje smo definisali kroz javne nabavke i to je u stvari koje sve probleme lokalne samouprave imaju za upravljanje javnim finansijama, kako prevazilaziti, znači, te kadrovske kapacitete. Tako da, eto tako neke, mislim, probleme koje smo mi primetili i vi ste ih primetili, pa smo mi razgovarali o tome u Kruševcu. Ja se sećam da smo to otvorili kao teme, suštinske neke probleme. Ja sam sad samo ovako nabacala i idejno sad, ako ima još neko od poslanika, možda tu neku temu da doda, može.
Evo, gospodin Moma je dao, mislim, taj deo što se tiče tih usluga samih u javnim nabavkama, taj deo vezano za turizam i za socijalu, znači kako je to povezano i da li to treba, ne treba. Koliko neko ima još od kolega? Hoćete vi? Ako mogu samo da kažem, rezultati ovih revizija koje su u toku sam postupka, toliko će biti interesanti da će zaista zainteresovati. Možda sad u ovom trenutku nemamo, kako nemamo tih informacija, onda nemamo mogućnost to da čujemo. Ali na idućem sastanku, ako ne bude baš prebrzo, a budemo prikupili sve te informacije, onda će, pošto želimo da poslanici budu najprije u toku, vidjet ćemo koliko ima značajnih događanja koje se utvrde kroz ovu vrstu revizije, a koji se ne mogu utvrditi i sagledati u punom smislu kroz bilo koju drugu vrstu revizije. Zato su kombinacije sve tri revizije najbolja opcija. Dobro. Ako nema sad nikog, ja bih zaključila ovu raspravu, zahvalila se svima i obavestila vas.